Četvrta pobjeda Zvezde, 101. podcast, poraz Srbije od Brazila, poraz Partizana od Reala. Malo ćemo se osvrnuti i na meče koji su odigrali pre dva dana u ovom 101. izdanju podcasta sa Lukom i sa Kuzmom. 101. čoveče, 101. Neverovatno, Kuzma. Znaš ti 101 dalmatinac, kada ćeš on pomoći 101? Što, koliko toga ima. Ali ajde da se osvrnemo samo na to šta se desilo pre nekoliko dana, ponedeljak tačnije. Ajde što je oboren rekord svega što smo rešili. Što smo rešili da trajamo duže nego što je bilo zaista puno gostiju i mnogo mi je drago što su bili, što su se predstavili, neki koji su potpuno nepoznati, neki koje naši gledaoci i pratioci znaju, ali u svakom slučaju ja mislim da je svako imao šta da ispriča i da je zaista bilo jedno fino veče, a produžili smo ga i ne vjerujem da ćemo praviti nove rekorde, bar ne u dogledno vreme. Pa za 200. podcast da se pripremimo. E, pa ćemo... ali mi je posebno jedna dobra stvar se desila za koju ranije nisam znao, a to je kad mi stalno pričamo o tom algoritmu. I danas ulazim u kafić u kojem inače sedim i momak koji inače tu ujutru, pa kaže, čoveče, gledao sam podcast. Znači, on uopšte nije, ne znam da li je znao da radim to. I ja pitam, dobro, i? A on kaže, izašao mi je kao recommended. Znači, izašlo je sada da neko YouTube da preporučuje naš podcast nekoj publici. Godinu dana lajkovanje je, dakle, dalo rezultat u kafiću. Jeste, tako je. Hajde, Dar. Dar je slobodno. A ti, bre, ovde, Dar, može da se radi šta god hoćeš. Nije ovo, bre. Nagradno pitanje, prvi free bet, ko je ušao u studio? Šalim se, znate si. Nemoj tako ovako. Manček stavim kol, Partizan Zvezde, koliko ima koga, da vidimo šta kažu. Težak dan u smislu da mislim da smo svi očekivali bolji bolji meč Srbije protiv Brazila, pričat ćemo o tome uskoro, pre svega sa Darkom. A pošto smo već obećali u stotom da će Darko biti tu, onda je bilo sasvim logično da se zaista i okupimo ovde. Gde si, Dare? Da prođe tahikardija pa da počnemo. Nije prizemlje, znaš. Da, nije. Ili imamo nešto da se osvrnemo na ovaj 100. podcast, da pozdravimo zaista sve goste koji su bili, da pozdravimo sve koji su... Da kažemo da PayPal radi. PayPal radi, da. Provereno radi, nevjerovatno. Išao si na ručak. Da. Nisam još, ali ići ću jednog dana. Nego PayPal radi tako što sam stvarno onaj novac koji je stigao, nije sav stigao, neki su iz nekog razloga još uvek na stand-by-u, to se ne razumem pretjerano, ali probao sam da ga prebacim na račun i stvarno je upalilo. Evo, izvini, pita Marko Topalović kada sutra dođeš po poklone. Tope, uzet ću ti ja poklone, pošto sutra radim 3 meča na sport klubu, bliže ti je Novi Beograd nego centar, pa onda pošto čujem da si iz Zemuna, čućemo se ja i ti, dogovorit ćemo se još kako, pošalji broj na Luka i Kuzma, pa ću te ja zvati, pa sutra u nekom trenutku ćemo da ti to predamo. Elem, da, hvala puno svima koji su zaista u onoj polupijanoj večeri donirali i preko PayPala i preko Patreona i preko ovog live chata, zaista je bilo na sve strane lepih želja, čestitki i konkretno tog vida podrške i zaista vam se zahvaljamo beskreno. Nemojte čekati do 200. podcasta za dalje, šalimo se, ali zaista svaka čast zato što podržavati tako nešto što ne morate, to je fenomenalno, niti vas ja i Kuzma previše zovemo, ponekad da zovemo da lajkujete, to uglavnom kulirate, ali dobro. Elem, Kuzma, od tada se dešavalo sve i svašta. Sve i svašta i moram ti reći zaista da su pitali u ponedeljak, su pitali da radimo sutra, utorak su pitali da li radimo večeras, to jest utorak, sreda, zašto nismo radili utorak i da li ćemo večeras, to jest juče, i onda su dočekali danas, a u stvari cela ideja je bila da nemamo, ono što smo već pričali, ne možemo baš kad hoćemo u studiju, i onda je poklopilo se da su sve utakmice u četvrtak, tako da je bilo zgodno da... Ali smeš da kažeš da li ćemo raditi sutra? Pa smem, zato što nemamo mnogo novih informacija, ali će biti vrlo interesantno u ponedeljak, s obzirom da će nam podcast ići, ne znam kada je zakazan meč, ali mislim da će ići u tom vremenu, pa ćemo vidjeti da ga možda malo pomerimo da bismo sačekali rezultat ili da budemo... Koji meč? Zvezda Partizan. U ponedeljak? Pa da, morat ćemo kasnije u svet. Ili ćemo da gledamo ovde i da radimo. Da, vidjet ćemo, to ćemo se još obavestiti, ali definitivno nećemo raditi petak. Pa da, svašta nešto. Prepod. Biće to zanimljiv dan. Dare, mislim, ako pratimo fudbal i dalje. Pratimo još uvek. Evo, kažu ovde, konkretno kaže Petar, kaže, Dare, daj neko u futbolu pa da odem da spa. Ajde, Dare, kakav je prvi utisak sada kad se kao malo Pa ne znam, mislim,
kad u nekom 78. minutu za Brazil sa klupe uđu Gabriel Jesus, startni špic Arsenala, pa Rodrigo, startno krilo Reala i tako dalje, onda shvatiš da ok, možemo mi da se ložimo, ali na kraju... Da. Ipak su ti brazilski brazilci bolji od evropskih brazilaca. Da, pa mislim, ono što je Pixi rekao, meni se kod Pixi jako sviđa to što je jako iskren i što onako stvarno realno sagledava situaciju i što kaže ok, bolji ljudi od nas, nije problem, ali zašto smo tako fizički pali u završnici, to je bio glavni problem. 2-0 super rezultat kako je to izgledalo u drugom poluvremenu. Jednostavno smo, ono što se kaže, raspali u jednom trenutku. Brazilci su radili bukvalno šta su hteli i onda tu nastaje dodatni problem jer samo ulaze neki momci koji su sve zvezde evropskog fudbala i željni dokazivanja i oni se pitaju što nisu u startnoj postavi, pa onda bi da dokažu Titeu da oni bi trebalo da budu u startnoj postavi, a sve preko naše grbače. Šta znam, mislim, kaže i Pixi da su povređeni i Vlahović i Mitrović i Kostić. Mi smo to izgleda pokušali malo da kao prikrijemo. Ja sam bio na utakmici Srbija-Brazil u Rusiji. Prisustvovao sam toj utakmici. Bukvalno Mitrović, apsolutno ista situacija kao tada. Sad naravno pametniji je čovek kada se to sve završi, ali mislim da je bilo bolje da Mitrović večeras nije igrao, jer on jednostavno ne može da doprinese u ovakvoj jednoj utakmici. Treba da dođe lopta do Mitrovića. Nije je pipnuo triput na ovoj utakmici. Isto je tako bilo i na stadionu Spartaka 2018. Ne mora to naravno sada ništa da znači, mi smo i unapred planirali da se borimo sa Kameruncima i Švajcarcima. Mene samo brine da li će Brazilice dobiju Švajcarsku. Samo me to brine. Jer Švajcarci su toliko onako jedna ekipa, ono ružan fudbal neki, ali oni danas su tako Kamerunce prevarili. Kamerunci krenuli jako, 2-3 šanse, trčanje, sve super, dobar plan utakmice. Vidi se da su oni to sve kako treba. I onda odjednom jedna greška, gol. Ne bi im dali Kamerunci gol na 1-0 da su igrali do podcasta. Znači, bukvalno ne bi im dali gol nikad kad su se ovi postavili u blok. A što se tiče Srbije, mislim, naravno, mi imali smo ovoga puta i povoda da bude euforija. Ne treba euforija da splasne ni sada mnogo, iako će sigurno da splasne, jer kod nas nema sredine. Ili je sve fantastično, ili je katastrofa. Ali i ono, izbacili smo Portugalce u Lisabonu. Imamo nekog osnova da gradimo to. Jesu igrači stvarno pali u nekom trenutku. Mene samo zanima da li je do Brazila ili do nas. Samo me to zanima. Zato što u prvom poluvremenu meni je delovalo da nas Brazilci baš poštuju. Baš onako su krenuli dobro polako, pa su nas čak malo uvlačili one svoje rupe. Uvlačili su Pavlovića, uvlačili su Tadića, uvlačili su Gudelja da uđu u sredinu, da im uzmu loptu, pa da na drugoj strani nešto naprave. To se nije desilo srećom. I ta utakmica je delovala, da kažemo, ravnopravno. I šta se u poluvremenu desilo? Da li su nas, da kažem, provalili, pa krenuli sve snage u drugom poluvremenu? Onaj prvi detalj iz drugog poluvremena, kada je Milinković-Savić, golman, dodao Gudelju, mislim, imali smo flashbackove iz Lisabona, ali ja uvek kažem, pošto ljudi tu krive Gudelja, nije Gudelj kriv, kriv je golman, jer Gudelj je leđima okrenut i on čeka neku loptu. On nema pojma ko je iza, a golman vidi ko je iza. Mislim, ok, Vanja je to skinuo i branio je fenomenalno, mislim, svaka mu čast. Njegova reakcija čak je kod gola. Ne, on je sve je uradio šta je mogao, nije sporno i super. I ok, ideja je da mi gradimo igru, da ide to kroz pas, sve to super. Ali Brazil je stvarno mnogo jak. Mislim, vidjet ćemo kako će to izgledati u nastavku turnira. Tu će se videti da li je do nas ili do njih, ali ono što smo videli večeras, Brazil je ekipa koja je najviše pokazala u ovom prvom kolu.
nešto su nas pobedili, pa kao eto, nego ljudi su šutnuli 25 puta na gol, 10 puta u okvir gola, a vodili su. Nije ono ko Nemci, Nemci su šutnuli nešto 25 puta Japancima, ali je tu bila drama na kraju, daj da damo gol, da uradimo nešto. Brazilci, kontrola utakmice, prva brzina, druga brzina, treća brzina. Da, kontrolisali su se. Na četvrtoj brzini smo mi već duša u nosu i doviđenje prijatno. Da li misliš da je ovo ipak bila utakmica da smo igrali nekako taktički drugačije i pokušali da pa probali smo igru, da probali da smo nešto da traje što duže, da mislim pokušamo da izvučemo neki, da je ovde glavna ideja bila, mi smo veliki, visoka smo ekipa i glavna ideja čini mi se bila da Sergej bude taj čovek koji će eventualno da zadrži loptu u sredini, da zadrži loptu napred ako ide nešto, da iz drugog plana, bila ona jedna akcija baš očigledna, pas na po dijagonali za Živkovića i onda centrira u sredinu da se Sergej ubacuje jer je bezbroj golova dao glavom u Laciju. Međutim, Sergej, mislim, nije on sad, ok, možda jeste kriv za tu situaciju, malo je zakasnio. Ali mislim da je to bila neka ideja da iskoristimo tu visinsku prednost i tu vazdušnu varijantu. Međutim, to nije mnogo prolazilo. Brazil je stvarno čvrsta ekipa i mislim, nije njihov ovaj selektor ostao slučajno, oni su ispali u četvrtfinalu prošlog svjetskog prvenstva. To se u Brazilu ne prašta. Dakle, selektor dobija otkaz u 99% slučajeva. I to u 90. minutu posljednje utakmice. Ba ne, mislim, i onda to se nije desilo. Ja sećam se baš u Rusiji, pošto vraćali smo se zajedno istim avionom, Rambo Petković i ja, Rambo je bog u Brazilu, naravno, i za taj naš razgovor tokom razgovora na aerodromu slikao se sa 100 Brazilaca, ali sigurno, a to je trajalo možda pola sata, sat. I on kaže, on će ovo da, tad se nije znalo, ali on kaže, on će ovo da preživi, kao, ostavit će ga za selektora, i ostavili su ga za selektora, i to je dobar, jako dobar potez. Imao sam prilike da pričam i sa kolegom sa ESPN-a, koji je dopisnik brazilskog ESPN-a, i on kaže, to je autoritet, jednostavno čovek je gradio, Brazilci su izgubili jednu utakmicu i to od Argentine u tom finalu Copa Amerike za 4-5 godina, vidi se da mogu da igraju na pet različitih načina. I eto, to prvo polovreme je bilo jedan način, a drugo polovreme, pomozi Bože. Baš je bila muka da bilo šta, jedan pas, bilo šta. Još kad sam vidio onih 7 minuta dodatnog vremena. Da, to je muka uvek. Sad je to muka za ove što gube. Da. Mislim, Pixi je čovek koji radi pošteno. Mi idemo napadački, probaćemo. Kada je on izveo u nekom 88. minutu Mitrovića i uveo Maksimovića na 2-0 za Brazil, mislim da je to pokazatelj, daj da ne primamo bar 4-5, nego da malo tu zatvorimo i vidjet ćemo protiv Kameruna i Švajcarske šta će da bude. Jednostavno videlo se, stvarno ne treba biti mnogo pametan, videlo se da ne možemo. Jednostavno ne možemo. E sad, tu je glavno pitanje da li su Mitrović, Vlahović i Kostić sposobni da igraju dalje. Vlahović je propuštao utakmice, Mitrović je propuštao utakmice, ja sam bio prijatno iznenađen kad sam vidio Mitrovića u sastavu, mislim prijatno. Meni je bilo draže da on nije igrao ovu utakmicu, jer nekako mislim da... Pamtiš to iz Rusije, a? Da, i em što pamtim to iz Rusije, sam siguran da Mitrović nije 100%. Ok, to je Mitrović, on će da igra kako god, ali bolje je bilo možda, mislim, ne znam koliko je Mitrović uopšte se istrošio na ovoj utakmici, jer nije mnogo učestvovao u igri, ne svojom krivicom. Da. Jednostavno, tako je bilo. Razlika, ono isto, tako, slušao sam malo Pixija posle, kaže, Brazil je top nivo evropskog, odnosno svetskog futbala. To je naravno tačno i od uvek je tako i bilo, ali to je razlika. Mi imamo recimo 4-5 igrača, da kažemo, te vrhunske klase. Brazilci imaju 20. Njima, koga god da ubodeš sa klupe, da uđe... Ne menja se mnogo. Mi ni na jednoj poziciji nismo u prednosti u odnosu na Brazil. Ajde da upotrebiš, ne znam, da uporediš Mitrovića i Vlahovića sa, ne znam, Richarlisonom. Sad tu pitanje afiniteta, onda pogledaš onaj Richarlisonom gol i kažeš... Neverovatno. Da. Ne, ono, neverovatna koordinacija. Jeste. Kako je ono moguće? Kako je moguće da dovoljno snažno šutne loptu iz onakvog položaja tela, iz onakvog okreta, ono je gol sa Copacabane? Direktno sa plaže, znači diže se lopta, on se okreće u vazduhu i
ali u takvoj situaciji, ok, on je šutirao precizno, on je šutirao i snažno. Tako da... Da, to... imidž je kao sa Copacabana. Svi deluju kao da su izašli iz onog pa, grada Boga. Onako. Svi, da, da, da. Svi izgledaju kao da mogu i da te izbodu nožema da. I da ti proture loptu kroz da. Noge. Ovo, tako da, mislim, dobro je što je 2-0. Da zaključimo. Ni moglo je da bude gore. Moglo, da, moglo, ili ima nešto dobro iz ove partije za nas? Neko, nešto, taj Pavlović... Dobro je što se završilo. Da, to dobro je što se završilo u smislu... Ok, arhivirali smo to, nismo dobili pet komada, mogli smo da dobijemo prečke, stative, golman vadi, dakle, sve vreme se igralo na našoj polovini, a to samo za poluvreme, u prvom poluvremenu se nije desilo ništa. Tako da, to su neke stvari koje malo smo spušteni na zemlju, a sad sledi psihologija. Da vidimo kakva je situacija i da se tu malo sve smiri i da kažemo ok, momci, ovi su iznad nas, ne možemo s njima do finala da igramo i da probamo da se malo konsolidujemo i da, mislim, Kamerunci isto imaju kvalitet i mi, veliko je pitanje da li će Srbija i na jednoj utakmici na ovom svetskom prvenstvu sačuvati svoju mrežu. Jer mi igramo na taj način i odbrana nam je takva i u tom pohodu fantastičnom koji je bio u kvalifikacijama i u toj atraktivnoj celoj igri mi smo uvek primali gol. Uvek. Tako da bit će tu svega, ali treba se sabrati i treba pošteno reći ko može da igra, a ko ne može da igra. Dakle, oni igrači koji su spremni, oni na teren, ima tu i dalje dovoljno igrača. Treba reći, ruku na srce, ne govorim samo o utakmici sa Brazilom, Dušan Tadić je naš najkreativniji igrač, momak je ono, genije, fantastičan fudbaler, ali nije ni on i njegov Zenit je prošao. Ne kažem, on i dalje može da izmisli gol, i dalje su njegovi centaršutevi fenomenalni, i dalje možemo, što je jako važno, recimo na ovom svetskom prvenstvu, mi bi trebalo, a i ovde smo, ono što smo zapretili smo posle prekida. Mi možemo da imamo jako dobar prekid, visoki smo. Tadićeve lopte idu kao rukom. Dakle, ima tu šta, da imaš na šta da se osloniš. U ostalom, ja sam se malo šalio, ovde u ovim prvim kolima kad su one utakmice viđene 0-0, glavna taktika je čekaš korner, ubaciš u gužvu i čekaš VAR, jer se u kaznenom uvek nešto desi i uvek nešto može da se dosudi. Tako da, a mi stvarno imamo momke od 190, dobre skakače. Mislim, to je svetsko prvenstvo, ljudi možda to ne primećuju ponekad, ali na svetskim prvenstvima je 90% utakmica nepretarano kvalitetno. Dakle, mi volimo svetsko prvenstvo zbog toga emotivnog nacionalističkog naboja, da tako kažem. I to je super i svima nam je to zanimljivo. A ključna stvar vezana za svetsko prvenstvo je što je jednom u 4 godine. Dakle, sad ovo je sad, pa onda postoji ko zna kad. Dakle, uželiš se, naboj je ozbiljan, svi nešto čekaju, svi pokušavaju da budu što bolje, da se što bolje predstave. Eno, u Saudijskoj Arabiji tamo i mislim da i dalje nisu spavali od utakmice sa Argentinom. To su neke stvari koje su tako globalno zanimljive, ali sam fudbal nije nikad bog zna šta. Zato je Brazil sad ovde odskočio jer je odigrao poluvreme kao na baterije. Dakle, samo ispred naše gola, samo se smenjuju šanse, smenjuju se pokušaji. To su neke stvari koje mi, nažalost, nismo mogli da sprečimo. Ali vidjet ćemo, mislim... Sledeće u ponedeljak, ili tako? U ponedeljak, da. Da, sa samo malo sa kod tog meča od Kamerunaca. Ja se znači da smo igrali protiv neke afričke reprezentacije. Igrali smo, izgubili smo od Obale Slonovače u Nemačkoj, u onoj nebitnoj utakmici. Vodili smo 2-0, izgubili 3-2. Na ruke, ona već, tako. Bilo je, da, bio je penal tu. Izgubili smo od Gane Milovana Rajevca 2010. u Južnoj Africi. Isto penal, isto ruka. Tad je Vidić, čini mi se, igrao rukom. Ovamo igrao Dudić. Ma igrali smo mi često s Afrikancima. Znaš kako, Kamerun je ekipa, danas su pokazali, ali opet, eto šta je zajedničko Srbiji i Kamerun u ovom prvom kolu, odigrali su jedno dobro poluvreme. Mislim, ovo srpsko sad je veliko pitanje da li je to dozvoljeno da se odigra tako.
malo pitanje taktike, a da li u drugom poluvremenu pitanje snage, ali opet nas su Brazilci zgazili do tog prvog gola. Znači tih prvih 15 minuta, kad izađeš iz slačionice na drugo poluvreme, imaš snage. Nije tu pitanje snage. Pitanje snage je bilo tamo od 75. minuta pa nadalje, kada je bila šetnja kao po poligonu ispred našeg kaznenog prostora. Afrikanci su odigrali dobro prvo poluvreme protiv Švajcarske i stvarno pretili. Imali su i oni dobar plan. Švajcarci nisu preterano nešto sad kreativna ekipa, ali oni su prava, ona takmičarska ekipa, definicija takmičarske ekipe. I ostavili su im Kamerunci malo prostora, onda su oni čekali kontranapade i bilo je tih kontranapada, Choupo-Moting imao šansu, mada je to bio offside, ali bio je takav plan da se tu nešto napravi. Nisu uspeli, onda u drugom napadu, u drugom poluvremenu su primili gol i posle je utakmica praktično bila zaključena na Kamerunci. Recimo, te afričke selekcije i kada se igra Kupa afričkih nacija, tu po pravilu bude vrlo malo golova, nekoliko je razloga za to, zato što prvo loš je teren, drugo, kada te favorizovane selekcije napadaju postavljen blok, nisu oni baš tako uspešni u tome. Kamerunci, kažem, Švajcarcima nikada ne bi dali gol na 1-0, nikada. Mogli bi da prime nešto bez veze, ali pri tom rezultatu oni nisu imali bukvalno šta da traže. Tako da treba biti pametan protiv Kameruna. E sad, mi igramo na taj način da mi ni ne znamo drugačije sa Pixijem i ja to podržavam apsolutno. To nas je i dovelo na svetsko prvenstvo, ali ono, napad, u ostalom od naših 10 najboljih igrača, sedmorica su napadači, ovi ostali su tu da pomognu, ali videlo se i danas, čak i u prvom poluvremenu, da odbrana i kada je postavljena može jako lako da pukne bez nekih posebnih individualnih poteza. Neymar nije mnogo ni igrao u prvom poluvremenu, ono Rafinha kad je imao šansu, kad je dodao loptu praktično Vanji, tu je odbrana pukla niš čega bukvalno, tako da mi moramo da napadamo. Je sad to je malo, recimo za neke neutralne posmatrače, utakmica između Srbije i Kamerona bi mogla bude jako zabavna, moglo bi tu da bude i golova i svega, mi to moramo da dobijemo i po potrebi da dobijemo ubedljivo i oni tako gledaju isto, ne da. Naravno, misliš da u Kamerunu sad sede ovako u nekom podcastu isto pričaju. Kaže ovde fudbalski podcast sa Lukom i Kuzmom, da. Pa dobro, malo smo krenuli, da, pa moramo, da, ali ovo je, moramo, da. Ali ovo je sad baš, da, da mislim ništa, kažemo, moramo da probamo da dobijemo i sad opet dobro je što nismo primili mnogo golova od Brazila. Može gol razlika da odlučuje da li će nama ili Švajcarcima igrati X u posljednjem kolu. Mi sad, ajde to da računamo, da će Brazil dobije Švajcarsko, a mi Kamerun. Gledat će se gol razlika. Ne bih voleo da nama treba pobeda protiv Švajcarske. Da mi moramo da jurimo, a oni da čekaju. Oni vole da čekaju, njima je to super. Tako da iz ove današnje perspektive delovalo je možda da raspored nije loš, da igramo prvu sa Brazilom, da to prebrinemo. Bilo bi naravno fantastično da su Švajcarska i Kamerun odigrali nerešeno. Da. Svi smo se nadali do nekog 47. minuta, onda posle stvarno Kamerun nije imao nikakve šanse da gol. Tako da ništa, nadamo se da će ovi momci... Čekamo ponedeljak. Da, čekamo ponedeljak i koliko da... Koliko je utakmica? 11 ujutru. Je li tako? Da. Nisam to znao. 11, da, znam ja zašto se borim da... kod mene, odnosno kod Lava mog sina u školi, da ih puste da gledaju. Da ih nešto, znaš, zato što će sva deca ili da, znaš, neki da neće doći taj dan u školu. Moguće. Znaš, tako da... Ovaj, a Ivan je javio da je Zvezda Partizan u 8. Eto. Tako da onda ćemo u 10. Sigurno nećemo... Da, vidjet ćemo. Ali nećemo, ovaj, realno ćemo u 10, ne znam da li to komentarisanje baš za derbi prvi. Da li će da proći. Svi ćemo do ponedjeljka. Elem, Darko, za kraj, bukvalno fudbalskog bloka, samo da nam kažeš, mi ovde često se bavimo sudijama, je li bilo problema sa sudijom u prvom poluvremenu posebno? Pa ne, ili ne. Ili smo subjektivni? Možemo da budemo subjektivni, eto, to nam ništa... Nije nam strano. To nam je, emno, nije strano, ali mislim, čak i da je nešto pogrešio sudija, nije pogrešio penal, nije pogrešio crveni karton, nije pogrešio bolke. Ako je pogrešio neki žuti karton, možda je mogao malo Brazilce da
Samo da opomene u nekom momentu. Pa čisto, momentu, eto, da. Kad je već Pavlović, mislim, Pavlović ne bi dobio onaj žuti karton, nego je izgubio loptu. I onda je napravio jedan faul, pa je puštena prednost, pa je napravio drugi faul. Da. I preživio bi on ta dva faula, ali je izgubio loptu. I onda, znaš, sudija to gleda, on je malo se zaleteo jače. Nije on sad, nisu to sad bili ne znam ni koji faulovi, ali eto, na njemu je trenirao malo strogoću, ali nije u nastavku to nešto uticalo. Brazilci, meni je samo žao nekad tih latinoameričkih selekcija. Oni su, mislim, najtalentovaniji za fudbal. Oni obožavaju fudbal, ali ne moraju da se ponašaju tako kao što se ponašaju na utakmicama. Nema potrebe. Toliko su dobri, kada bi akcenat bio na njihovom talentu, malo više nego na tom njihovom ponašanju. Ne znam, ti sada sprovedeš anketu, voli neko Neymar, on je čovjek genije, da, fudbalski, fantastičan fudbaler. Ali ono, mislim, nema potrebe za tim, stvarno. Ali svako, ja to kažem, kao neki ljudi što padaju lako i to, oni se služe svojim nekim alatom. Ako ima neki sileđija koji hoće da ga prebije, onda će on pokušati da ga nadmudri, jer ne može da bude snažniji od sileđije, jel? Ali Brazilci ponekad se tako ponašaju kad zaista nema nikakve potrebe. Ne samo Brazilci, nego Argentinci, Meksikanci i to. A svi oni znaju da igraju fudbal, pre svega. Tako da, zato lupam, kada Argentinci igraju međusobno u ligi ili Brazilci, to je malo teže gledljivo. Evo, prelazimo na košarku, vidim da ovde svi jedva čekate. Negoduju ljudi, jel? Negoduju, zato što verovatno pa dobro, je dosta otvorena rana i dalje. Jeste, da. I kaže, evo, Ivan Đukić, velika stvar za ljubitelje sporta je povratak Plavšića, pozdrav za doktora. Dare, stvarno hvala, ljudi, pozdrav. Pozdravljaju. Pozdravljali su ti dok nisi bio ovde, kamoli sad. Hvala kad si puno, tu. Hvala puno. Veliki pozdrav za Gotovušu, nismo stigli u onom prethodnom podcastu da pozdravimo sve vas. Da, javljali su i u protekle sa Kosova, znamo da je turbulentno trenutno sve što se dešava. Tako da smo svi uz vas, držite se i nema šta. Prešli smo na košarku, a ti Vanja možeš da ugasiš ovaj pol gde imamo 813 glasova i pretpostavljam da će biti više zvezdaša. Zvezda 62%, Partizan 32%, neko treći 4%, 1200 ljudi u live. Uputi me. Imamo uvijek anketu koliko ima kojih navijača trenutno i uglavnom kada pobeđuje Zvezda, očekivano Zvezdinih ima više, kad je Partizan imali smo jednom 60%. Koliko ima Brazilaca? 4% da, to su ovi. Ne, ima Kuzma, na, ti vidiš tačno odakle ko gleda, da. Koliko procenata. Da, ima sve to, možda se nađe u onoj analitici. Momci, Zvezda pobedila, Makabi. Ja ću da otvorim nečim što smo pričali juče, doduše u studiju, ali ovo, interesantna je tema. Naime, ovo što se desilo sa navijačima Partizana. Dobro, da krenemo oko toga, pa ćemo da, se... Da, to je mnogo upečatljivije nego sve ono. Pričali smo malo i o Albi Bakar u studiju, nismo ovde, pričali smo i o Partizanovom porazu, ali to je nešto što zaista nije nekako, ne samo uobičajeno, nego mislim da nije ni dozvoljeno. Dakle, te karte su prodate nekim ljudima koji su uredno platili, doletali preko pola Evrope i... Pa što su platili te karte, sad nisu više od, ne znam, 50-60 evra, nego je put. Put je 300-400-500. Prosto neobjašnjivo. Ja mislim da apsolutno imaš pravo da ne prodaš nekom kartu ako iz nekog razloga ne želiš. Ali ako je prodaš, onda ne postoji uopšte opcija da se nešto tako slično desi. I znam da je bilo duplo kolo i ja bih stvarno volio da čujem neku reakciju od ljudi iz Euroligi. Nije se ovo nikad dešavalo. Zaista nikada i kažem, vrlo neprijatno zato što mogu zamislim kad neko plati put, dođe, nisu to bili ljudi iz okoline Barcelone, nego su... Da, bilo neki pojedinačni slučaj. Naravno, pa naravno. Dakle, nema toliko ljudi, odnosno nema toliko klubova koji imaju svoje navijače na gostovanjima. To su Zvezda, Partizan, jer je dijaspora takva kakva je i ima naravno ljudi koji vole da dođu iz Beograda ili iz Srbije da odu da gledaju. Imali smo prilike večeras da vidimo neke navijače Makabi, a oni stalno dolaze, ali njih je, to je bukvalno 20-30. Da, da, da. Oni se mogu nazvati prijateljima pa kluba. Pa nismo ih čuli. Pa i nismo, iako su bili oko nas. Makabi nije vodio i onda da. Oni su, uopšte nisu imali nikakav utjecaj. Oni su bili oko nas. Tako da treba negovati te običaje tih Absolutno. Ljudi koji žele da dođu na gostovanje. Absolutno. Ali ja sam imao, malo sam čitao reakcije povodom toga i nije to prvi put da se dešavalo. Dešavalo se to i Zvezdinim navijačima kada, ne znam, u Nemačku ili gde god.
Samo je ovde očigledno malo se pričalo više o tome i malo više karata je odbijeno, da tako kažem, odnosno povučeno, a dešavalo se navijačima u pojedinačnim slučajevima da ne mogu da uđu u halu. Neverovatno, mislim, prosto nije mi jasno i ne znam koje objašnjenje mogu da daju, a da zadovoljava. Ja sam čuo da je neka Bertomeo ovog Đordijeva ekipa nešto tu šta? Stoji iza toga, šalje neku poruku kome god. A, misliš da su nešto da, od ovih 11, njih 5, aha, da nešto poradi. Ne znam, ali svakako mnogo neprijatno, zato što ovaj, preći put doći da gledaš klub koji voliš, koji pritom nije u Beogradu, da je u Beogradu, pa kažeš tu si, pa nema. Ja mislim da i dalje nema direktnih letova za Španiju. Nema tako upravo da to, znači od nekud ima, od nekud nema, tako da mnogo, mnogo, mnogo ružna situacija i to mi je zaista obeležilo, bio mi utisak zato što eto, Darko kaže da ima tih pojedinačnih slučajeva i verujem da ima i naravno i kod Zvezdinih navijača, ali ovo je prvi put da je nešto, neki veliki broj, prvi put se ovaj, pričalo o tome odmah ispred, da mislim da smo imali čak i izveštaje ispred dvorane da šta se dešava. I ovaj, ostavi jedan ružan ukus jer, kažem, nema objašnjenja za tako nešto i Darko je potpuno u pravu, to su ljudi koji donose tu neku različitost kada odu na gostovanje, kada unesu u protivničku salu taj neki temperament i neko navijenje i negde to i jeste cela ideja, valjda se zbog navijača igra, valjda je to ovaj, nešto što je sastavni deo košarke, tako da voleo bih da čujem neko da se oglasi. Majak. I, pa moraće neko. Neće sad i već kasno. Pa nije kasno, duplo kolo, nisu mogli se sastaju sigurno, ali za vikend bi trebalo da se zna nešto. Makar ali bi Partizan trebalo da pošalje neki zvanični dokument koji objave i kažu, poslali smo da pitamo o čemu se radi. Pa koliko sam razumeo, predsednik kluba je kontaktirao, ali nisam stekao utisak da se nešto dogodilo. Da se nešto, da, da se nešto desi. Ima dve stvari u vezi toga na koje bi ja skrenuo pažnju. Prva je da sam ja iskreno očekivao neku reakciju igrača Partizana zbog te situacije. Dakle, delimo je da su sa boljom energijom igrali večeras protiv Reala, a da je ono protiv Barse bilo prilično onako negledljivo tokom većeg dela meča. I druga stvar, ovo navijači Partizana treba da zapamte. Ne pozivam zaista ni na kakav revanš ili bilo šta, ali treba da očekati Barcelona onako kako treba da očekati ekipu koja je ovo uradila. Dakle, ne pozivam na bacanje upaljača ili bilo šta, već jednostavno, sećate se da je bilo u prošlosti toga, samo da ne zaboravimo, već jednostavno da im se skrene pažnja da nije trebalo to da uradi. Tako da, taj meč je na programu, pogledat ću kada, i mi znamo da zaboravimo jednostavno na neke stvari, ali ovde mislim da se ovo neće zaboraviti. Da. I javlja se mi grobar da su sada zajedno pevali navijači Partizana i Reala puta Barse ili već šta. Pa evo, kaže, iz Reala su izjavili, Ivan Pejić, iz Reala su izjavili da su začuđeni potezom Barse i da je za njih svaka prodata karta svetinja bez obzira ko je kupi. I ja ne znam kako su uopšte ustanovili, šta, gledali ko je na ić, šta, u čemu se radi. Ne znam, ali definitivno je bilo mučno. U svakom slučaju, pričat ćemo još o ovom slučaju, ali ajde sada da pređemo na konkretnu košarku i naravno počnemo sa Zvezdom, zato što je Zvezda dobila dva meča, nastavila svoju seriju pobjeda, sad već možemo tako da kažemo. I eto, Duško Ivanović ima Kuzma 3-0. 3-0 plus utakmica protiv Cibone, 4 utakmice, 4 pobjede. I to je 40 razlike protiv Cibone. 4 pobjede, teška muka u sve 3, osim Cibone. Pričao sam danas s Darkom kad smo završili ovaj, kad smo radili studio, da je jedina razlika bila što je u dve utakmice Zvezda držala sudbinu u svojim rukama, i protiv Asvela i protiv Bajerna. Ovde to nije bio slučaj, posljednji napad je bio u rukama gostiju i srećna okolnost i malo sreća pogledala i završila se utakmica tako, što kaže Darko u prenosu, kaže ovo je možda i najveći skalp, jer ipak je Maccabi negde najbolje stoji od svih ovih ekipa s kojima je Zvezda igrala, ali ono što je najvažnije se pobedilo i nebrojeno puta u razgovoru sa svojim saigračima dok sam igrao i sa trenerom imali su rečenicu, kažu pobedili smo, igrali smo užasno, bitno je pobediti kad igraš loše. Dakle, Zvezda je daleko od toga da mislim da igrala loše, ali bilo je onih koliko, Darko, 5-6 minuta. Zvezda je imala onaj finiš prvog polovremena. 3-12, ili tako? 3-12 bez koša iz jedne i za druge. Međutim, tu je Dobrić dao posljednje poene sa linije za slobodna bacanja. Mislim da je bilo celih 9 minuta
računajući kraj prvog i početak drugog poluvremena, da Zvezda nije dala koš iz igre. Bilo je, Petrušev je dao jedno, Mitrović je dao jedno bacanje, ta dva bacanja Dobrića, dakle, bar 8, ako ne i celih 9, možda čak i 10 minuta bez poena iz igre. Bilo je problema tu, bilo je problema u završnici. Od onih 68-60 Zvezda nije dala... Jedan poen. Da, dala je jedan poen, a to je bilo nekih 2,5-3 minuta do kraja tih 68-60 kada je Dobrić otišao u kontru i položio loptu. I pobedila je. Malo je ekipa koja se hvale sa tri vezane pobede u Euroligi. Nema veze raspored, nema veze ništa, šta god, nogama, rukama, glavom, kako god da se ubacuje lopta u koš ili da se brani lopta da ne uđe u koš. Tri pobede za redom. Tako da, okej, jeste i raspored bio nešto bolji. Međutim, Duško Ivanović je preuzeo ekipu gde je morao da se bavi u hodu svim i svačim i treninzima i promenio je stručni štab i menja i minutažu igračima. Petrušev, koji je odigrao sasvim dobru utakmicu u Berlinu večeras, je vrlo malo igrao, jer je Martin pokazao da može da pomogne i bio raspoložen i pogađao slobodna bacanja, što je bilo mnogo važno. Ali Zvezda pobeđuje na tim osnovama, na slobodnim bacanjima, na nekoj dobroj odbrani od pick and rolla, na nekim dobrim individualnim odbranama 1 na 1. To su neke stvari koje... I opet kažem, imate momke koji mogu da reše 1 na 1. Ivanović je danas dao 2-3 jako važne trojke. Nedović je pogodio kada je trebalo. Da. Ali opet Zvezda ima i to što je... Ima širine. Dakle, Nedović prvo polovreme skoro uopšte nije igrao. I onda je u drugom polovremenu ipak bio malo svežiji. Mogao je da nešto odigra. I sad dolazimo u situaciju da Zvezda ima odmornije igrače od jednog Makabija, jer Makabi se uzda u Brauna i Boldvina koji igraju celu utakmicu. A ne znam, Vildosa odmori 6-7 minuta. Desi se da ga nema 6 minuta na parketu, da je Nedović nije igrao 10 minuta. U prvom polovremenu bio jedan ceo komad prvog polovremena gde uopšte nije igrao. Tako da su to neke stvari koje i tekako znače. Zvezda vrti 5 centara. Kuzmić počne, uglavnom posle ne ulazi, ali ovi ostali se kasnije rotiraju, ali Euroliga je intenzivno takmičenje, posebno da se igra tako često, znači i tih 5 minuta, ta smena od 5 minuta znači i tekako. Tako da su to neke stvari koje su dobre za Zvezdu. Pokušao Ivanović i danas sa Holandom, bio je malo bolji doprinos nego u Berlinu. U Berlinu je mogao da košta Zvezdu pobjede, da, cele utakmice. Ovde nije igrao u tim kritičnim momentima. Uglavnom, jasna je namera Duška Ivanovića da izvuče od Holanda. Mislim, Holanda kada vidimo onako na terenu, izgleda impresivno. Fizički impresivno. Široka ramena, duge ruke, brz je. Ali odluke su problem. Odluke su jako veliki problem i pokušava Ivanović da izvuče iz njega šta god može. Danas je bila ona situacija kad krade loptu, pa krene gubi u kontru, loptu, krade loptu, pa ima da doda beku, ne, on dribla i dalje, pa mu krade protivnički bek sa leđa, međutim on nastavlja njega da juri, jer je njegova energija zaista neverovatna, sad on tu ne zna da bi možda trebalo, odnosno zna, ali to ne uradi, da doda, ne znam ko je bio. Zna. Pa ajde, nadamo se da zna. Zato bi ima 30, koliko, 4 godine, 3. Ali, i onda gubi loptu od Lorenza Brauna, pa nastavlja da ga juri, pa mu nešto uzme loptu i na kraju da koš. Tako da, opet kažem, to sam rekao i ovde, u prenosu sam možda bio i malo eksplicitniji u Berlinu, ja ne volim taj tip igrača od koga ne znam šta mogu da očekujem, ali okej. Okay. Danas je odigrao bolje nego u Berlinu. U svakom slučaju, ako kažem, trudio se Duško Ivanović, njegova ideja je da on čuva protivničke bekove, odnosno protivničke playmakere. Imao je momente na Lorenzu Brownu danas, kao što, ne znam, Alba ima Olindea, na primer, kao što Trinkieri gura Bongu da čuva protivničke bekove. To su neki veći igrači, ali dovoljno brzi da mogu da isprate te situacije jedan na jedan ili eventualno se udalje pola koraka da opet mogu da kontrolišu odbranu. To je neka, da kažemo, glavna ideja. I dalje mi nije jasno, i dalje mi nisu jasne povremene akcije za njega da izađe iz bloka, šutne trojku, dvojku, pa, nešto da malo ušao i utakmicu. Ali okej, okay, da, trebalo bi onda da nešto u napadu da bi u odbranu tako veseli. Je. Pa da, ali ništa od toga se ni danas nije dogodilo.
Ali pored svega toga Zvezda je pobedila. Tako je. E, znaš šta mene zabrinjava? Sad ovo si dobro rekao. Ti imaš taj tip igrača koji su zaduženi za odbranu. Nemam ništa protiv. Može onda fizionomijom da odgovori bilo čemu. Ali ima tačno momenta kad ide lopta i dolazi njegov čovjek i on u startu stoji tako da ne može izbjeći već sledeću blokadu. On loše stoji. Rotacije u Berlinu, on loše stoji. Niko nije napravio neku kretnu ili ga neko lupio blok. On je u lošoj poziciji što se jako teško menja. Nije to stvar menjanja, nego da li znaš ona, da ona trojka Smitha je mogla da odluči utakmicu, ali to nije trojka iz blokova. To je trojka na prvi pas. Samo tako je. Čovjek je stari. Znači, neko je preneo loptu, dodao prvi pas i ovo je šutno preko za glavu višeg igrača. Da, ne, dao je on tada. Tada je Duško Ivanović trebalo taj malo da, izveo i onda posle Zvezda opet izgubila loptu, ali je na kraju pobedila. Tako da, mislim... To su bitne stvari i bitno je da se prošao jedan težak period. Niko nije znao kako će izgledati smena trenera, to nikad ne znaš. Potpuno su mu identične izjave i to me nekako raduje. Nikad nije ni pretrano euforičan, nikad nije ni pretrano kritičan. Jednostavno, verujem da u slučajnici zna šta da kaže, ali ovde je zadovoljan zato što su ostvarene tri pobjede i stvarno treba biti zadovoljan samo sa tog aspekta. U prenosu protiv Asvela pričali smo da Zvezda mora pobedi utakmicu kako god zna i ono je stvarno tako izgledalo. Nije to bilo neka mudra igra. Jedna od ružnijih utakmica ove sezone. Ali taj faul na kraju donosi tu pobedu i tu je Zvezda ipak odlučila sama o svojoj sudbini. Ono što je za Zvezdu poprilično važno jeste to da je u stanju da igra dobru odbranu. Da, evo, te utakmice, ok, Alba je bila na produžetak, ali je bilo 75-75, Asvel je bio na 70 poena, Makabi je bio na 70 poena i Zvezda pokazuje da može da igra pozicione napade i da kontroliše ritam utakmice. To je i danas bio slučaj, bilo je mnogo napada u kojima je Zvezda igrala 20 sekundi, 22 sekunde, na kraju se šutne. Pa iako se promaši, kontrolisala se poprilično tranzicija Makabija, koja je jedna od najboljih ekipa u tom segmentu, jer jednostavno imaju atletske zveri, da tako kažemo. I bilo je tih momenta kad, ne znam, baci Lorenzo ili koji je bio, ono bio Baldwin za Sorkina, koji je na trojici otprilike i stiže da zakuca. Da. Ne vidiš čoveka bukvalno u kadru. Nije bio u kadru. Pa nema ga u kadru, ali stiže da zakuca. Dakle, Makabi je tu mnogo jak. Ali ni oni, ni Makabi, ni Alba nisu igrali svoju igru. I to nisu, je najbolja nisu, bilo je poena Albe u tranziciji, da. Više nego Makabija. Više nego Makabija. Ali ništa, mislim, uspori se polako, pa ćemo da vidimo, pa neki težak napad, pa trojka preko ruke, nema veze, ali to sve ide. Bitno je da ima ko da ubaci. Bentil je danas, primetna je promena stila igre Bena Bentila, šutira ono polu distancu ako baš mora, ako ističe vreme za napad i ako je baš sa manjim igračem, to pokušava. Inače ovako, finta šuta pa dole, finta šuta tako pa je, dole. Tako je. I tu mora se nađu laki pojene. I jako je dobro što je on želeo da tako bude, da je prihvatio, da je to... Da promeni. Da nije ono Johnny O'Brien, ti mu jedno govoriš, on radi 600. Ali klimne glavom. Da, klimne glavom kao u redu je majstore. Sad ću ja ono moje. I onda šutne fadeaway sa trojke. Tako da, a zna sve. Bentil nije kalibar, taj, ali hoće očigledno da uvaži. Tako da su to dobre stvari. Mnogo je dobrih stvari danas bilo baš, iako je isto utakmica bila ružna, tvrda, ratnička, krvarenje. A se vidi napredak sada Alba, odnosno Asvel, Alba, Makabi. Se tu vidi neki napredak? Na momente, ja bih rekao. Nešto što se tiče neke tečnije igre. Nisam očekivao da bude. Nije sve isto. Najveći napredak je u odbrani, da, ja bih rekao. Nije sve isto. Odbrana je odlična i negde mislim da se, ja vidim da postoji ideja ko šta treba da radi. Dakle, od prve utakmice protiv Asvela videlo se da Ivanović želi Bentila pod košem. Ok, trebalo mu je dve utakmice da to shvati i počeo da primenjuje. Dakle, tu jesu pomaci, jer ja mislim da Ivanović hoće da svako isporuči ono najbolje što zna, ne da igra nešto što nikad nije igrao. Ali nije to ništa lično. Jovanović je to hteo, ali tada se zaista bilo je konfuzno. Sada se svi znamo šta se dešava na još terenu. Još uvek, pa da, zato što su ovaj, rotacije su drugačije, igrače koji su na terenu i vrlo se precizno zna, ali sad pazi, tu sad ide
precizno se zna kod koga ide lopta zato što je Ivanović takav kakav je i ja zaista smatram da treba da poštuješ odluku trenera. Ivanović je bio drugačiji tip čoveka i možda je pričao apsolutno manje više gde šta treba, ali nije se dešavalo tako, njegove reakcije nisu bile iste. Ovde kod Ivanovića se eksplicitno desilo, šutnuo si nešto, nije trebalo. Ja moram da napravim još jednu paralelu sa fudbalom, neće ljudi mnogo da nam zamere, pošto čekaj, da vidimo koliko ima u liveu da 1430 ajde kreni sa fudbalom. Pošto da, ne, pošto ali ne, primenjivo je zaista, recimo. Srbija je u Lisabonu izašla sa 8 istih fudbalera u startnoj postavi kao protiv Škotske u odlučujućoj utakmici za plasman evropskog prvenstva, dakle 8. Posle godinu i nešto dana, ne znam koliko je vremena prošlo. Dakle, nije Pixi izmislio ništa, ali koliko god mi ih hteli da priznamo ili ne, nije isto kada Tumbaković uđe u slačionicu i kada Pixi uđe u slačionicu, a nije isto ni kada Vlado Ivanović uđe u slačionicu i Duško Slažim. Ivanović uđe u slačionicu. To su neke stvari jednostavno, možda čak i neobjašnjive, ali je tako, kada se podvuče crta, tako kada je. Se pogledaju rezultati, tako je. Jednostavno, mislim, imala je Zvezda i u ove tri pobjede i sreće, i bilo je tu svega i svačega. Mislim, Martin, je li Martin bio što se valjao po parketu da uzme onu loptu? Poslednjom, kad je Ivanović Martin izbio, jest. Pa... Nikako da ostane imaš rukam. Utisak, ono, šta još treba da se desi? Mislim, ali na kraju... Kad pogledaš semafor... Na kraju mislim da je čak nesvesno Hollins isuviše dugo držao loptu. I uopšte ne znam zašto je on među stanica za Brown. Si primetio? Pa ja, dobro, lopta je 70% vremena u rukama Browna. On toliko je, volio bi da se izbroje njegovi driblinzi tokom utakmice. Ali upravo 7 sekundi do kraja. Njemu fali možda još metar da dođe u bolju poziciju. Nema taj metar jer je malo vremena bilo. Da. Ali odlično ispalo. Dare, mi ovdje imamo praksu prema kojoj komentarišemo igrače pojedinačno i pre toga kažemo koje... Jel delimo ocene? Pa ne delimo ocene, ali baš onako osvrnemo na njihovu učinu. Iznosimo one tablice. Ali možemo sad... Ovako ili ovako. Da. Ali pre toga ovdje ljudi pitaju, a ja iskreno ne znam o čemu se radi, šta se to desilo na kraju meča, sa kim si se to nešto zakačio? To su svi primetili, nešto je interesantno. Da. A kako je to već neko... Već su me pitali ljudi. Može, pa znaš da su ostali da gledaju, da su ostali da gledaju. A, dobro, dobro, znači to se nije videlo u prenosu, nego... Da, da, nije, su ljudi, piti ljudi da su bili na utakmici, odnosno pitam ja ljudi da li su bili na utakmici. Da, da. Jesu, zato što ovde vidim da komentarišu isti koji komentarišu to, komentarišu još neke stvari koje nisu bilo prenosu. Okej, okay, to su bile izraelske kolege koje su se ponašale nedopustivo, zaista. Uletele su nam u kadar, u live-u. Pritom i oni rade na televiziji, jako dobro znaju da smo u live-u. Mislim, nisu oni, verujem, imali lošu nameru. Neko piše da je neko tu bio pijen. Ovaj, ja ne znam da li je ovaj sasvim svoj bio. Ili on samo pa ne deluje mi baš da je kako treba. Ali on da... je pao, on je pao preko ograde. Ne, on je ušao već u kadar. Ušao u kadar. I onda se sapleo na neki kofer i onda, nam je, i onda je stao bukvalno, evo, ako je ovo kamera, on je ovde. E sad, tad je bila izjava Odeda da, Kataša, koju on vremenom za, u jednom trenutku završava. Međutim, kolege koji su u reportažnim kolima vide da nas nema u kadru, da nas je pokrio čovek. I zato je možda malo duže trajalo ono... Pauza jer Oded Kataš je otišao i ona ide onaj tamo, one reklame. I nema da, i dalje nas. Zašto? Zato što je čovek u kadru. Ja mu objašnjam da smo mi u live-u. Ali on iznenađen potpuno. On kao, pa čekaj samo da uzmem kofer. Kakav kofer, čoveče, ti, znaš. I onda, na kraju sam bio i neprijatan. Mislim, bio sam, bio, ali dobro. Mislim, iznervirali. Šta radi u Kuzma, i ti reciš, ne? Ne, stvarno se iznervirao. Vidno se iznervirao. Vidno da je bio koncentrisan dok smo pričali, ali pazi sad, oni se pakuju. I ja nemam ništa protiv, možda oni negde žura. Onda pada ova... Flaša vode. Prazna je ona. I ti dok pričaš, tebi pada nešto pod noge i čuje se klak, klak, klak. Hteo nekto mora pogledaš. Onda padne ponovo taj isti kof. Šta je, bacio neko? Ne, ne, nekom je palo ne, sa stola. Nego su nespretni i onda... Ali oni to stoje bukvalno pored nas. Znači, to traje 5 minuta, mi trajemo 5 minuta. A pritom oni su svoj live već odradili. Odradili ga negde tamo u hodniku, razumeš. I onda a sad... ih, ne znate ih odranije. Ne, ne, ne. Moje de, nemam pojma. Mislim, ali bilo je ružno, stvarno. Ja sam se baš iznervirao i samo sam izjurio iz hale posle da ne bi bilo... Mislim, baš je bilo onako bez veze i... Rekao sam im svašta, mislim, ali...
Pite, ovde si za Šajdarjeva nekog. Nisam, gde smem navijače Makabija da udarim, čoveče, ili novinare Makabija. Da, bolje novinare. Da su bilo koji drugi, pa i ajde, ali baš da. Njih ne bih baš. Dobro, rešili smo dakle i to. Eto, i koji nije bilo pitali. Fizičkog, samo verbalnog kontakta. Da. Nisam, na kom jeziku? Na engleskom. Da, je bilo malo srpskog onog nakon, da? Pa posle kad smo Kuzma srpski, i ja, kad smo Kuzma i ja, ali razumeli su oni ovo jako da. Dobro, da. Neka. Da skrenem pažnju na to da samo dva tima imaju trenutno skor 4-6, pošto nije kompletirano 10. kolo, to su Partizan i Zvezda. I eto, imali smo Kuzma i ja i ti smo na početku. Pa igra se sutra. A, još sutra, sutra, da. Ja i ti smo na početku prolazili onaj težak period, sećaš se, 0-3, pa zakucani jedni i drugi na tabelu. 0-3 po 0-3, da. Da, ali ovaj, pogledaj kako sad ovo izgleda. Iza Partizana i Zvezde su Asvel, Bayern, Panathinaikos, koji imaju isti skor, ali lošiju koš razliku ili već šta. To sad, to nije mnogo Alba bitno. Alba i Arman. To nije mnogo bitno. Ne, ali svejedno deluje kao što je tada bolo oči da... Tako je, sada je sve drugačije, da. Sada... E, sad se vraćamo na ono gde sam ja trpeo mnogo kritika, što ja stalno potencijam raspored i vidiš koliko raspored znači. Dakle, Partizan je dao 97 poena danas. To je fantastično. Ali onih 40 u prvoj četvrtini. Čoveče, ja mi smo gledao, tad se gledao fudbal realno, da. Ali pošto sam bio u društvu uglavnom grobara, oni kao uključili su bili. Jeste, i piše kraj prve četvrtine. Mi smo ni verovali. 40-30 stvari, kao da, to greška. To mora da greška. To u NBA-u greška, a ne, ne u Euroligi. Ja sad samo zamišljam, priprema 5 dana za tu utakmicu, ne u dva dana, dva velikana, nego da imaš malo vremena, koliko bi to drugačije izgledalo. I sigurno bi bilo, sigurno bi izgledalo drugačije. Ovako, Partizan odlazi na gostovanje koje je potpuno razumljivo, da se uštedi novac, da se uštedi vreme, da se sve uštedi, ali ti ideš na Megdan, dve ekipe koje su finansijski najbogatije, koje igraju na domaćem terenu, koji... Kako, znaš koliko napora treba da se savlada jedna od te dve ekipe. I onda mi smeta, zato što mislim da bi u nekim okolnostima bez tog duplog kola koje pravi tu neku lepotu i zanimljivost i liči na NBA, ali samo liči. A ovde ja znam koliko ljude nervira kad ne pobede. Ovde znam da svi igrači Partizana ne slave tih 97 poena, što koji boli uvoz za 97 poena, oni su želi pobede u utakmicu. E, to su neke stvari na koje utiče ovakav raspored i onda kad ti se dese takva dva kola, ne mislim da je Zvezda bilo šta lakše, Baskonija pa Real. Dakle, opet šampioni, nedavni šampioni Španije. Tako da, to su stvari koje ne idu. E, onda će sad Zvezda imati dva duplo kolo sa dva domaćinstva, tako? Znaš koliko to drugačije izgleda. A je, zato ne možeš nikada da stvoriš pravu sliku šta je to što te čeka, jer te ne čeka isti raspored. I ono što je bitno, i Partizan i Zvezda su na 4-6. 4 utakmice su igrali kod kuće, 6 u gostima. Pobedili su utakmice kod kuće. Da, ne izgleda loše. Ne izgleda loše. Čekaće se neko drugo iznenađenje i to je to. Da idemo po igračima, ono što meni zaista deluje jako dobro kod Zvezde, to je da niko nije dao više 12 poena, jako dobro raspoređeni poeni. Ne, u jednom trenutku jako reci, dugo da... je, jako dugo je bilo bez dvocifrenog, možda do 5 minuta pred krajem, da, prilike. 6 je bio prvi strelac. Ma da, bio, na poluvremenu je 6 poena bio najbolji strelac. Da. Nedović, najefikasniji, 12 poena, 2 skoka, 1 asistencija i 21 minut na parketu, trojke 2 od 4 sa penala, ono što je dobro, 2 od 2, znamo da se muči u jednom periodu, posebno onda protiv Igoke. Ko će Nedovića prvi, pa idemo... Koliko su trojke Nedovića je bila večeras? 2 od 4. Da. Kod Nedovića je mnogo važno, jer Nedović je izuzetan talenat, ali Nedović nije onaj čisti šuter i njemu će trebati vremena da malo uđe u seriju šuteva. Znamo da je u Panathinaikosu posebno znao da pogađa i po 6-7 trojki za redom, čak i sa 7-8 metara, i ne sumnjam da će to doći. Danas je dao je onu jednu trojku koja je bila mnogo važna iz timeouta, crtala se akcija za njega. On je izašao iz bloka, dobro je odigrana akcija, imao je dovoljno vremena da se digne, trojka. Dakle, i ekipa se bolje osjeća u vezi sebe kad iz timeouta uradi ono što je dogovoreno. A druga je bila ona posle koje je bio timeout, tako? Da. Ona, tako da je baš imao možda i najemotivniju reakciju. Ono je Nedović će, ako Zvezda bude nastavila sa dobrim rezultatima i on sa dobrim igrama,
I ima u nekom trenutku se popne na tribine, verovatno, ali tako i treba. Mislim, to je sve kako treba. Mnogo je značilo Nedoviću što nije u prvom poluvremenu igrao mnogo, što je ekipa funkcionisala dobro i bez njega i da može u drugom poluvremenu da na svežinu odigra kako treba. Tako da, sasvim dobra partija ponovo. Nedović je čovek koji treba bude lider ove ekipe, koji treba da ubacuje kad je najvažnije. Ova utakmica se uglavnom dobila odbranom i bilo jako velikih problema da se uopšte pogleda koš poslednja dva minuta i Zvezda je bacala nešto na kraju napada. Tako je. Čisto eto da se proba. Da ne prođe, da ne bude da baš nisu šutnuli, ali ovaj, to je verovatno što je Kuzma rekao kasnije u studiju, da to ima veze malo i sa umorom. I jednostavno grizu te ljudi, pritiskaju te. Makabi je kasnije uveo i Adamsa koji igra dobru odbranu. Dakle, bilo je problema za Zvezdine bekove da proizvedu bilo šta na kraju, ali ono što je ubačeno do tada je bilo dovoljno, tako da je Nedović opet nije to ono njegovo najbolje što može, ali za Zvezdu fantastično što ona pobeđuje i dok Nedović još traži svoju pravu seriju. Kuzma, ti si sada zadužen za sledećeg, a to je tvoj jedan od omiljenih igrača, juče prolazim, radim neki, kad prekjuče, kada si bio u studiju, obojci ste bili tako u studiju pred Albo, tako? Da. I čujem te i ti kažeš Bentil, Holland i Hasan. Znači ti si odavde povukao to Hasan i on je za tebe Hasan do kraja života. Više Martin, tako je. Tako je. Reci mi kako je Hasan odigrao večeras, ovo je verovatno njegova najbolja partija kada je došao u Zvezdu. Jeste. I ne samo zbog ovih 11 poena, 6 skokova i 2 asistencije, već nekako i pristup i odnos. Pristup, fokus, radio je ono što zna. Mislim, iznenadio me onom brzinom izbačaja kada je Bentila dobio loptu u reketu kad je vratio da, dobar, koš, flauter je to što je bilo od izuzetne važnosti. Imali su još jednom sličnu situaciju, da, u prvom poluvremenu. Jeste. I ovaj, ti deluje da je samopouzdanje sada? Ne, on deluje mi, odlično mi je njegova izjava. Tražili smo se i nalazim se sad imamo samopouzdanje, dakle on sada ovde prepoznaje da je ozbiljan doprinos do 69 poena, 11 poena je ozbiljna stvar. Pritom ne pogrešio sa slobodnim bacanja, što je bilo 7 od 8 za njega, on je uglavnom na 50% bitno, bio, da. I ovaj, i stvarno mislim da može da poraste kroz ekipu, jer je njemu nekako bilo najteže naći mesto, a dolaze ekipe koje imaju igrača kojem on može da čuva. I video se problem, da se razumemo, 3 puta je Makabi zakucao dok je Martin bio u igri. Ne može tako, bez obzira čija je greška, ali prosto to isuviše lako. Nije on toliko dominantan kao njegovi protivnici, ali zna da se pozicionira i mora da iskoristi, jako dobro koristi ono šunjanje ispod koša, zato što je levoruk i zato što su mu atipične kretnje, pa je vrlo bitan za igru u reketu. Međutim, kažem, iznenadilo me ta brzina reakcije i preciznost slobodnih bacanja, 6 skokova, za koliko minuta? 20? 22 minuta, da, što je za njega. Je šansa, tako je. I da, znaš kako, odigrati više igra nego ne dajući. Pa da, i sad zamisli, on je igrao 6-7 minuta u Berlinu, a sad utakmica koja je rejtingom najteže, jer igraš sa ekipom koja je pokazala možda, ne možda, sigurno više od Albe u ovom periodu, ovaj ti odigraš jednu dovoljno kvalitetnu. Treba imati u vidu jednu stvar, jer Martin stvarno specifičan igrač, nizak je za poziciju na kojoj igra, ali je jako skočan i njegov kvalitet je da može da preuzima bekove i tako dalje. Evo, večeras je odigrao 21 minut, koliko god, i odigrao je jako dobro, ali ne treba da začudi ako na sledećoj utakmici bude igrao 5 minuta. Da. Jer je takav tip igrača upotrebljiv na nekim utakmicama, a na drugima ne. Tako da verujem da nije ovo sad nešto što očekujem od Martina na svakom meču. Neće što se tiče minutaže. Da. Ali čini mi se, osim Nedovića, Vildosa i ovih ljudi koji moraju da ubacuju loptu u koš da bi Zvezda pobeđivala, da će Ivanović od svakoga tražiti pomalo. Upravo to. Evo, kažem, opet navodim primer Petruševa. Bio je fenomenalan u Berlinu. I ovde je bio, oni ovde Mitrovicu odigrali. Odigrao odlično. Da. Ali kasnije nije igrao i jednostavno tako utakmica išla. Dare, sledeći je Ben Bentil, koji je imao danas najveću minutažu, igrao preko 27 minuta. 9 poena, 2 skoka, 2 asistencije. Nekako, kada je Bentil imao onako jače statistike, Zvezda je gubila. Sada kada je on uspeo neko da se podredi timu i ovo što si govorio da, i što je Kuzma govorio da malo promeni i svoj način igre, deluje da je to mnogo bolje za Zvezdu. Promenio je stil igre, ali ono što je dosta važno kod takvih igrača je da kada im neko nešto kaže, da oni kažu važi. I da zaista tako i bude. Da ne bude kao važi i nastavim po svom. I izvekne trojku sa 8 metara. Dakle,
trudi se zaista da prvo odradi ono što mu je rečeno, pa da onda ako se ukaže prilika da onda uradi ono što je on zamislio. Tako da dobra utakmica za njega definitivno. Ben Bentil razume košarku, prepoznaje situacije na terenu, ponekad je malo, on je zaista jako krupan, ogroman je, i ponekad to deluje nezgrapno, ponekad kao onaj pas koji je poslao Mitroviću u reket, on to može da pogodi, nije to sad ne znam koji pas, to je pas od 5-6 metara, po sredini veliki je tu prozor, da se tako NFL-ovski izrazim, ali, ali ga je on promašio, i to poprilično, to su dva poena. To je kao da je zicar promašio. I poslednje njegovo zidanje, brzo izbacuje loptu. Da. Kao da nema dovoljno strpljenja. Nije strpljiv, nije to bila pozicija. On nije majstor sa niskog posta, on jeste snažan, ali nije neki sad, nije mu to primarno, ali očigledno je da želi da pomogne ekipi na sve načine koji su potrebni, i to je ključno, čini mi se, kod njega. I ti kada vidiš Bena Bentila, evo, Zvezda je već odigrala 10 utakmica, Bentil igrao koji je kuda po Evropi, koji god igrači da dođu tu, i treneri, i to, svi se grle sa njim. Dobar je tip. Da, dobar za zagrlje. Pa, da, free hugs. Ali ne, zaista, vole ga ljudi, očigledno je svuda ostavio dobar utisak, što je takođe veoma značajno kada želiš da gradiš neku ekipu. Kada je stranac. Pa da, očigledno je da... A s tim u vezi i Martin isto. Čini mi se da i on u Berlinu su mu slavili rođendan, i onako vidi se da je baš bio, da mu je bilo drago zbog toga. I onako, to su neke lepe stvari. Da, dobro su se uklopili tako što se tiče tih nekih stvari. Mislim da se razumemo, i Holland, koji po mom mišljenju trenutno najviše kaska u tim nekim stvarima. I on, ono, šta je ono bilo kad je bio kadar Holand, samo što nije preskočio, bio na klupi, samo što nije preskočio reklame, jeska, da uleti te, Maše peškirom, da, sve. Postinuta je trojka neka, da, Nedović kad ide u... Mislim, ništa ne uspeva kao uspeh, kao pobede, kao najlepše je to, tako da, ali ne mora ni to uvek da znači, posebno kod stranaca, njima je bitno da oni igraju, ali u Zvezdi je trenutno, čini mi se, jako dobra atmosfera. Pre nego što nastavimo dalje, pitaju ljudi šta je sa Lazarevićima, se zna. Ne, Lazarević samo nije u rotaciji, a zdravije, zdravije potpuno, da. On je čak u Berlinu se zagrevao, ali nije bio u 12. Da, i sad danas je bio na zagrevanju i nije bio u 12. Jednostavno, ne koristi ga za sada Duško Ivanović. Pretpostavljam da će u ABA ligi biti prostora za njega. Mislim, moje mišljenje, ne znam ništa, moje mišljenje je da ti znaš šta može Lazarević da uradi. Dakle, to je to. Mislim da Ivanović pokušava da vidi da li može da izvuče, pre svega od Holanda, pošto su Holand i Lazarević tu neka, da kažemo, konkurencija, da vidi da li je upotrebljiv na duže staze i da pokuša sa njim, a ako ne, Lazarević je uvek tu. Meni se to ne sviđa. Ne sviđa mi se taj način. Mislim, razumem Duška Ivanović, jer je tek došao i mora da vidi. A neće to još dugo trajati? Pa neće, ali hoću da kažem, meni se to posebno, naravno, nije sviđalo sa Ognjenom Dobrićem, zato što, Dobrić ne igra ove sezone kako igrao u nekim prethodnim, ali zašto Dobrić uvek mora čeka na kraju klupe da se svi ispovređuju i da svi dobiju pet ličnih, pa da onda on uđe i da pokaže da je zaslužio šansu. Dajte čoveku da igra. Mislim, tako da, ali mislim, Vidjet ćemo koliko ćeš odmijeniti to traje. To ćemo da vidimo, da. Ima i to, naravno, svoje uporište u apsolutno logici, ali ima rok trajati do beskonačnosti. Jasno. Mislim da su ljudi ovdje krenuli malo da se prozivaju, ali još uvijek je... Šta, Zvezda Partizan? Okay. Da, tog ima s vremena vreme, neko malo podbode, pa onda krenu redom, ali ajde da se držimo. Ima vremena, sad će derbi, tako da... Ajde se držimo plana. Sad, da. Kuzma, koga meni daješ? Luka Mitrović. Da, ti naš gost, odličan, i jedan od tvojih omiljenih igrača. Odličan, jeste, odličan. 3 od 3 za 2, 8 poena. Opet izmišljeni neki poeni u onim momentima kada je to trebalo. Žao mi je što je promašio jedno slovno bacanje, mislim da je to jedini promašaj, je li tako? 2 od 3, da. Ona 4 poena što je dao, kada je to bilo u četvrtoj četvrtini, ono u faul koš i ono na niskom postu. Tako da... Premalo minute, Kuzma, za njega tih 13 minuta. Jeste, ali vidi, sad opet se tu nešto isprobava i on je ušao tek u drugoj četvrtini.
ako da. Se ja dobro sećam. Da, da, prvi put je ušao. A onda u onom momentu kada dobija loptu, izvrće nogu nešto i mislili smo da će uopšte izgubiti loptu i da neće ostati na nogama, srećom nekako je to sve izvuko i vidim da se zagrevao, ako si primetio celo do kraja, od kad je izašao, on je bio stavio okay, sa strane, da. Bio je okej, okay, što je najvažnije. Neko pita kakav je, šta je s Mitrovićem, ja mislim da je okej, okay, da je samo bila, da je proklizao. Ali izuzetno bitan igrač za što, sve stvari koje uradi, čak i kad napravi faul i kad napravi nešto, on će to uraditi da zaštiti ekipu, da pokrije nečiju rupu, da pokrije svoju rupu, ali mislim da one poene koje on izmisli u tom broju ne treba više od toga. To je 6, 8, 10 poena, on ih uvek ima, vrlo pouzdan igrač i uvek volim kad je na parketu. Ma treba imati u vidu da je Mitrović igrao dugo u Berlinu, da je skoro celo drugo poluvreme bio na terenu. Pa je morao i... malo da bude i odmaran. Da. Dare, Nikola Ivanović, 6 poena, ali te dve bitne trojke, igrao 25 minuta, 3 asistencije, niko u Zvezdi nije imao više od 3 asistencije, toliko su imali oni Vildosa, ali nekako sada kad podvučemo crtu, deluje da je on neko od svih tih igrača koji su bili, da kažem, van forme na početku sezone, dolaskom prezimenjaka Ivanovića, delo da on najviše napredovao. Najviše je profitirao, definitivno. Nisam primetio da se igra nešto sad drugačije. Dakle, on i dalje ima loptu u rukama, i dalje je tu neki pick and roll i to. Ali da li je to pitanje samopouzdanja? Meni delo je baš da mi je čudno. Ivanović koji je strožiji, ovo je slobodniji kod njega. Nekako je bio sav stegnut. Ne znam, pravio je čudno. Recimo, glavna zamerka na igru Nikola Ivanovića u prvih 6-7 kola je ta što iz pick and rolla nije pravio razliku. Znači, dođe blok, on odigra, pa ništa. Pa se vrati, pa ništa. Ili šutne preko ruke, teško, ili doda nekome, onda pomozi Bože. Dakle, to je bio problem. Sada to nije slučaj. Kako je zaludeo odbranu Makabija u prvom poluvremenu, sa onom asistencijom, niko nije znao, on ima one svoje driblinge, ono malo levo desno iz jedne ruke, ne ovaj prednja promena i to, nego onako malo je kao da baca u rukometu one kokice, što se kaže, i vrati mu se lopta negde i odjednom potpuno su bili pogubljeni svi. Mislim, čak ni Mitrović da nije tako... Vidio da dolazi neka lopta. Da nije namazan kao što jeste. Pitanje je da li bi on prepoznao šta se dešava. Potpuno su svi se pogubili šta je Ivanović tu uradio. I više od tih 6 poena i tih trojki treba da apostrofiramo te 3 asistencije, s obzirom da je Ivanović u većem delu sezone do sada iz tih 2-2 situacija kreirao pre svega za sebe. I znamo da ipak bolji strelac, čini mi se, nego asistent, ali njega Ivanović drži toliko dugo na terenu jer je vrlo stabilan na lopti, ne gubi je. Bilo je drame u finišu, ono jednom kada je bacio i skokao na jedan pas za Bentila, to je nekako stigalo, prošlo. Da. I igra jako dobro odbranu na protivničkim playmakerima. Sasvim to onako stabilno, bez nekih ispadanja, bez nekog junačenja, u smislu sad da napada loptu preterano i to, ali jako, jako dobro igra odbranu. I na kraju je poslužio za tu zamku, pošto je bilo 23 sekunde i bilo jasno da će Makabi probati da igra ceo napad. Duško Ivanović je rekao igračima, pustite ih da udare 3 driblinga i onda jako. I on je uspeo da izbije loptu Bolvinu koji se u tom trenutku opustio. I onda ono mislio će tapkati da niko ona, neće prići. Ona sekvenca iz Benija Hila, ono, čuje se muzika u pozadini. Nepoznatljiva muzika. Da. Nije Zvezda uzela loptu iz toga, ali to je još jedna minijatura koja pokazuje poverenje i sasvim dobru igru Nikola Ivanovića u ovom periodu sezone. David Blam je donirao, hvala Davide na donaciji i kaže super ste ekipa, samo napred. Hvala. Kuzma, nastavljamo dalje, stižemo do Petruševa koga smo već pominjali, on je danas imao 13 minuta, 6 poena. Imao je 1 od 1 za 2, 1 od 1 za 3, 1 od 2 sa penala. Tako je. Ali ovo nije, i on je neko ko je potpuno drugačiji igrač u odnosu na početak sezone. Jeste, ali on je nešto izmislio, neki fantastičan potez koji je bio potpuno lud. Krenuo je na drugi obruč, sa nekim, ali to je sa toliko osjećaja da je to tako lepo izgledalo posle pogodinu u trojku i ne mogu da kažem
ovo što je Darko rekao, više ne posmatram zašto se on nije vratio. Nije se vratio iz razloga što je trener procenio da treba nešto drugo da se igra, ali je vrlo bitno da je njegova energija potpuno drugačija u odnosu na početak. Iskreno nisam verovao, zato što znam kako reaguju ti igrači na neku tvrdu, čvrstu ruku, ali očigledno da mu prija. Šta mu još nedostaje? Nedostaje mu nešto što, aj sad vraćam se opet u neko malo ono prošlo vreme, ali dobiješ ćušku, čoveč, nije bre uopšte da li ti hoćeš da trčiš ili nećeš. Mene izluđuje kada najmlađi igrač na trenu stigne poslednji u odbranu na polu kontri. Prosto zato što nikad nismo smeli da radimo. Naravno što ako izgubiš loptu, onda trčiš još brže. Dakle, samo to malo više energije, ja mislim da bi sa tom energijom on skinuo još dve lopte, jer on ima osjećaj za skok, on skače nenormalno brzo, on može da pokupi sigurno još dve lopte u odbrani i sigurno još dve lopte u napadu, ali samo na kretnju, samo na želju. Prema tome, ja hoću to da vidim kod njega. U jednom trenutku je bila priča na početku sezone kako veoma liči na Borisu Simanića. E, ja mislim da sad je pokazao da može da izgleda mnogo drugačije, da pokaže emociju, dao je trojku i prvi put je neko kod njega i video. A to smo mi pričali prvi. Pa jeste. E, ajde da vidimo da to bude iz utakmice u utakmicu. Dakle, on sada ne sme da posmatra da on igrao koliko minuta? 13. Ne sme da posmatra, igrao sam samo 13 minuta, nego šta sam uradio za tih 13 minuta, tako 13 je. Minuta, ajde da. Ja sada ih produžim na 20 i da to bude još nešto. Ali ne još nešto piše u papiriću. Ne, da još da prinesem ekipi. Čvrstina. Da li on ima telo koje, ja mislim da može da istrpi bilo šta. Ajde istrpi. Ajde da to bude baš da deluje, da ti znaš da kad se taj zaleti, nema gde. Tako da, ogroman talent ima i kažem, sve što smo pričali o njemu unazad, negde je nekom delovalo da je mnogo kritike, ali stvarno mislim da on može mnogo više od onoga što pruža i evo sad unazad tri utakmice koje Zvezda pobeđuje, on igra izuzetno dobro. Što ne produži svoju minutažu, a verujem da će produžiti, jer mi ne deluje ni u jednom segmentu da nema poverenja Ivanovića. Ivanović je danas imao dva nervna sloma, jedan je bio Lazićeva trojka, i drugi, to je bio tipa treći napad. Treći napad i drugi je bio neko je šutnuo trojku. Mislim da je Nedović šutnuo. Nedović kad je uletao na parket. Jest. A to je otprilike prosek, dva nervna sloma po meču. Ali to je bilo, to je neverovatno. Gledaš i odjednom samo vidiš čoveka koji... I to mi je čudno, da čovek od 65 godina ima takve reakcije. Ne mislim da je loše, mislim da je super. A da kod Jovanovića, koji je mlađi, koji bi trebalo da ima više energije, jednostavno tu, dali... To je samo stvar. Nije bilo promene, grimase na licu. A znaš kako mislim da to izgleda? Znači, mislim da Ivanović, ona sigurno jeste stara škola, sigurno nije nova, ali... E, ajde uradi to. I ti uradiš to, kako god rezultat ispao, on je zadovoljan jer to se desilo. Ali ako ti to ne uradiš, on čovjek prosto ne može... Vlad Ivanović kaže u sebi, vidi ovog. Upravo to. A pritom, Duško Ivanović je bio takav igrač. Koliko je on jednostavno igrao, ti se sećaš. Tapa, tapa, bum. Ako neko zna, ako je gleda neko Duška, znači što znači tapa, tapa, bum. Drugačije, mislim, da se nadovežem na to, drugačije ambijent. Došao je Duško Ivanović, čovek koji je trener, ne znam, 35 godina i stvarno su ga navijači i ambijent oko njega dočekali onako baš kao nekog spasioca ili ne znam šta. I ako igrači ne slušaju njega, u ovom trenutku kada je ta euforija i kada je ta takva atmosfera, onda koga će slušaju? A on im govori neke, da kažemo, razumne stvari. Ali ovo što je Vlada pričao... Ko je Vlada? Vlada Ivanović, jo. Ovo što je Kuzma pričao, nema niko za garantovane minute kod Ivanovića. Čak ni Nedović i Vildosa, koji su nesumnjivo tu glavni... proizvođači poena. Moramo da ubrzamo malo, zato što imamo još mnogo za priču. Znate da danas moramo da najavimo i derbi. Nemamo kada. Pritom šta ovaj, moramo da najavimo? Pa moramo da najavimo taj derbi koji ćemo da komentarišemo od tog ponedeljka. A moramo naravno da prođemo i Partizan. Tako da idemo sada malo ubrzanim tempom. Ček, da... sad idemo na igrače Makabija. Na igrače Makabija. Da. Dare Vildosa, 6 poena, 3 skoka, 3 asistencije. Nekako se čini da je on... onako, da ga izdresirao Ivanović odnosno onih prvih nekoliko utakmica. Pa bio je možda malo žrtva utakmice danas Vildosa, takva utakmica bila, nije bilo mnogo prostora za njega. Vildosa voli ritam,
voli da ne mora čak ni to da bude čista kontra, ali onako na neku nepostavljenu odbranu se digne, on je pogodio dve trojke na početku, delovalo bi to mogla bude njegova utakmica kasnije. Ja sam to očekio, izvini, protiv Makabija, gledajući Makabija ove sezone i protiv Partizana i sve, sam mislio da će to biti jurnjava. Ali nije, da ali nije, da smela, nije smela da bude jurnjava za Zvezdu, jer ipak je tu Makabij atletski moćniji. Posebno je Zvezda igrala i napornu utakmicu, igrao i Makabij, ali nekako deluje da je Zvezdina utakmica bila teža u smislu stvarno su delovali iscrpljeno po završetku. Ja nisam gledao kako su izgledali igrači Makabija posle Olimpijakosa, verujem da je to bilo jako nezgodno. Ali ja sam se najviše plašio Zvezdine neke energije i snage i koliko će moći da izdrže. Izdržali su jako dobro. I mislim samo da je Vildosa bio žrtva neke višeg cilja, a to je da se utakmica odvede u jedan takav ritam koji njemu toliko nije odgovarao, ali opet radio je šta je mogao, počeo je dobro, kasnije se malo, da kažem, izgubio, morala su da se traže neka alternativna rešenja u napadu, nije bilo mnogo igre 1-1, ali ok, mislim, nije to bio neki problem. Ako treba da biraš ove sezone, i to samo kratko reci, ko bi trebalo da se postavi kao lider tima cele sezone, to bi Vildosa ili Nedović, šta ti se više sviđa kao opcija? Ipak Nedović. Da. Ali daleko od toga da Vildosa ne posjeduje to, da. ali nekako, ne znam, mislim, ne znam kako bih to objasnio. Nedović je, ipak je ovo njegovo, da kažemo. A oni su tu negde po tim sposobnostima da rešavaju i tako dalje, ali eto, za nijansu Nedović. Kuzma, Dobrić, 5 poena, 5 skokova, 2 asistencije za 25 minuta, međutim tih 0 od 4 za 3 i ovde ljudi i dalje komentarišu Lazića i Dobrića u negativnom kontekstu, a verovatno bi to bilo još mnogo, mnogo gore da je Zvezda izgubila. Ali Zvezda nije izgubila i mislim da Ivanović svesno, sve ovo što radi, radi svesno, da pokušava da vrati te igrače. To su igrači od kojih mnogo zavisi, naročito Dobrić. Videli smo danas i Lazića u nekim segmentima igre gde je presekao neke lopte, uradio neke dobre stvari, ne toliko da bi ostalo zapamtljivo kada uradi nešto što nema veze sa košarkom, ali na primjer u Berlinu ona dva faula u napadu njegovih ruku delo, pa Zvezda ode na neku razliku i tako dalje. Prema tome ja ne bih nikad bio tako oštar i znam koliko je Dobriću teško što prolazi kroz ovaj period, ali on traži svoj šut, traži svoju igru. I moram da istaknem da danas šuteve koje je birao nisu bili su više na nervnoj bazi. Dakle, nisu to bili šutevi na koje smo navikli da on ima. Mislim da je bilo tu i nekih istaka napada i nešto. Jednom jeste, ali dva put je šutno preko ruke, što nije njegova. Mislim da je ljudima glavni problem to što njegove te trojke nisu ni blizu. Baš nisu bile ni blizu, što je bilo. Danas nije bila ni jedna ni blizu. Što je bilo tipično za njega, njegove su naprotiv, baš uvek delovale kao da je neverovatno kako je izašla. Ovo je sve kontra, ali on traži sebe, iz kog razloga, on se povredio na početku sezone, sad pričati da je to sad neki razlog, jako je teško, prolazi vreme, mora da našteluje ruku, ali pročitao si 5 poena, 5 skokova, mnogo toga dobrog urađenog u odbrani, jedna velika energija, želim da mu se vrati taj šut, ne da mu se vrati na 4-4, ali da mu se vrati na 4-2 i već je to potpuno drugačija priča i nadam se da hoće. Holand, Dare, 4 poena za 10 minuta, pričali smo već o njemu, jel bi ti... A slučajno kao Pale da, Dare. Kao meni. Ne stižem da ovde, naravno, čitam komentari i pitanje zato što smo sada u ovoj priči, ali kažu Dobrić kad promaši, Darko samo oćuti. Prosto se nema šta reći koliko su ono teški promaši. Da, nema šta. Mi je dobio se jednu poruku od drugara danas kad je Holand čutno trojku pa je usledilo i promašio. Pa je usledilo na 10 sekundi. Ono, kao, čuti ga, da. Gasi se mikrofon. Je li imao još trpljenje za Holanda i dokle? Pa ja kažem, ja mislim, naravno... Evo konkretno, li bi ti bilo draže da Lazarević taj koji igra te minute? Pa dao bih šansu Holandu, ali evo, do sada već je to, taj brod je otplovio. Da. Za mene. Ali opet kažem, mislim, Duško Ivanović čovjek ima 4 pobjede za redom, kogod da igra, kako god da igra, šta god da radi. Da, njega ne vidim da može da se podigne, da sad odjednom on... A on ima svoje kvalitete, on je fizički onako impresivan i može da pomogne u određenim segmentima, ali on neobuzdan je previše, nekako je to sve...
Ne, ne. Mislim, ono što je radio u Berlinu me iskreno jako nerviralo. Mislim, to se možda u jednom trenutku i osetilo, ali naravno opet ništa lično, ali ta posebno ta trojka koju mu je Smith ubacio na 2-3 minuta pre kraja, nećemo to prosto tako da. Pa te stvari, a pre toga isto i igrana akcija za njega gde on nije napravio nikakvu razliku, pa nešto bukvalno. Udvaja, nešto se kreće u odbrani. Ono gde je rotirao dole, da, nešto ono sami nešto, ljudi. Da li improvizuje pa kao faktor iznenađenja, pošto ne vidim šta drugo može da bude, ali mislim, kažem, nekako to sve. Njegova želja nije uopšte sporna, zaista. On je stvarno energetska, onako bomba, što se kaže. I on je u Bursi došao tokom sezone i igrao je kasnije fenomenalno. Mislim, Dušan Olimpijević ga je fenomenalno iskoristio. Ok, to jeste malo bio niži nivo neke košarke i to. Da, ima priča da se nije povredio Tolga Gečin da ne bi došao Holand i onda pitanje kako bi izgledala sezona veliko, Burse i kako bi izgledala sezona Partizana. To su, da, to su, ba da, mislim, to je. Gečin, prenosio sam taj meč kada je pao, nisam znao da će to da napravi takav ovaj efekat. Račvanje sezone, da. Ali kažem, mislim, on naravno nije, on sad, da ne zna ništa, mislim, čovek zna da igra košarku, ali jednostavno ponekad zaboravi. Ponekad odluke koje donosi na terenu su onako potpuno neobjašnjive. Da, evo kaže ovde Holanda smanji vutru. Možda bi to bilo neko objašnjenje. Au, pa kakvih igrača je bilo sa vutrom, pa šta su radili? Ognjen Kuzmić, Kuzma, dva ništa, poena. Ništa, malo i on i Marković, minuta. Da, ali opet to je svoj doprinos. Darko je potpuno u pravu. Daj da se iskoristi i to, nema veze. Tu je bilo bi koristio gude. Više. Kuzmića kad ima protiv koga da igra. Pa i on je ko Martin. On i Martin su skroz različiti, onda malo da, ovog, malo onog. Kumađi fal. Izbaciš najvišeg igrača da parira. On će da parira koliko može. Kad dolazi niža, brža petorka, mislim da je mnogo upotrebljiviji Martin. Ali treba probati. I zaista je vrlo bitno držati sve igrače u nekom, na neki način u formi. Mene je iskreno, da budem iskren, moment kad ulazi u igru Kuzmić, ne danas na utakmici, nego kad ulazi u tim, on je odigrao fenomenalan meč, s obzirom da nema takmičarski meč mesec dana. I on je odigrao, i on sve što igra je odradio dobro. Jeste, danas je dobio blokadu, dešava se, blokada sastavni deo i sad publika tu odmah krene nešto da kao da je ne znam šta uradio. Dešava se, pogotovo kad ovi stvarno imaju strahovit osjećaj, nije to bila jedina. Sve su stigli. Dakle, mnogo je teško poentirati, a nekako kao kod njega očekuju, pa on je visok. Pa jeste, zakasnila reakcija, ali mislim da može da se koristi, da će biti utakmica u kojima će biti dobro iskorišćen i da je vrlo bitno da on postoji kao deo ekipe koji može da odradi taj neki posao u reketu. Izvinjavam se, kad je Kuzma pomenuo navijače, jako, jako bitna komponenta danas. Naravno, i Zvezda i Partizan uvijek imaju fantastičnu podršku i tako dalje, ali nije bila puna hala, ali je bilo, ne znam, 5,5-6 hiljada ljudi. Dolazili su ljudi s posla, ono, vidiš, ljudi u kravatama dolaze u halu i to. Ali su prepoznavali, ali publika baš prepoznavala trenutke kad je bilo važno, onako, i baš je dala pravu podršku. I to jeste obično floskula kao navijači ovde, ne znam, šest igrači to, ali danas su, ali danas su baš pomogli. Oni koji su bili u hali to sigurno znaju. A jesi primetio možda da nemaju više strpljenja za Lazića? On inače sledeći, pa prirodno prelazimo na njega. Da. Ja i Kuzma smo dosta komentarisali ovde, dosta komentarišu Lazića koji statistički, bar gledano sada na terenu, ne verujem da to deluje mnogo bolje, ali definitivno ispod onoga na što smo navikli, evo već koliko, 10 godina. Pa znam, ali ko je odigrao odbranu na Lorenzo Brownu na kraju? Nemoguće, evo, za ovih godina, 10 godina, koliko je Lazić tu, koliko se trenera promenilo u Zvezdi. Nemoguće da on igra preko veze kod svakog trenera. Dakle, to su neke stvari koje nisu, ranije su bile vidljive, on je sasvim pristojan spot-up šuter kada se ukaže prilika, sada više sve manje prilike za tako nešto. Jeste, kada Lazić, ne znam, kada ističe vreme za napad, pa se lopta nađe kod njega u rukama, pa on mora nešto da igra iz pick and rolla, to nije to. Tvrdo je, nekad ljudima to izgleda nezgrapno i tako dalje, ali jednostavno on to ne radi, ne zna da radi, i on to ne bi ni radio da se nije desilo, da nije sticao okolnosti takav. Lazićev, ja sam to još odavno rekao, Lazićev
najveći kvalitet, a to bi trebalo bude veliki kvalitet kod većine sportista, je da znaju šta znaju, a još bolje šta ne znaju. I da to što ne znaju izbjegavaju najviše moguće. Lazić je majstor toga, on tačno zna kako može da doprinese ekipi, na koji način. Jednostavno moraš da imaš i takve igrače koji će da urade neke stvari, podmetanje za faul u napadu. Pa čak i nekad neki faul koji na izgled izgleda bez veze, ali on ga preuzme na sebe, on to uzme na sebe i seče ritam utakmice. Tako. Zvezda svoje najveće pobede je beležila uglavnom utakmicama bez ritma. Znači udarim te ovde, pa ti sad igraš još minut i po, pa udarim te onde, pa polako, pa malo odbrana, pa jer ruku na srce, Zvezda ne može da parira talentom ovim najjačim ekipom, jednostavno nema dovoljno igrača, nema dovoljno novca, mislim, da dovedeš najbolji igrač. Kako ćeš ti da pobediš sad, ne znam, Real u Beogradu, osim da ih malo varaš po znacima navoda, da ovde uzmeš ovde ono, ovde ono i malo po malo dovodiš utakmicu u taj stadion koji tebi odgovara, odnosno u taj način koji tebi odgovara. S tim u vezi Lazić je za takve stvari majstor. Ostaje još Stefan Marković koji isto igra malo. Je li tu, Kuzma, vidiš nešto da se šalje možda neka poruka ili nešto? Meni nekako deluje, još se sećam Markovića iz onog perioda i dok je Duda bio selektor, pa Duda priča na time outu, a Marković pre njega kaže, pa je kaže, dobro, sačekaj da ja to kažem. Nekako očekuješ da se on sa takvim old school trenerima koji drže košarku malo prstu, da će on nekako da bude sa njima ovaj... Probao je, ja ne mislim da je Zvezda igrala loše u tom periodu kad je bio na parketu. Da, ali odigrao 3 minuta, neke odbrane odmenio nekoga i zašto da ne, imati igrača koji neće biti potrošač, koji će odraditi to što treba, sasvim ok. Da li je on u istoj ulozi, da li će biti u istoj ulozi u kojoj je ranije bio, to sad sve zavisi od Ivanovića, ali ja ne vidim problem kad on iđe na parket da tu može nešto. Naravno, vrlo je bitno s kim je na parketu u tom trenutku i koja mu je zadatak, kako će da preuzme ulogu šutera. Neće valjati, bez obzira što on ima i hrabrosti i samopouzdanja da šutne, ali prosto to nije to. Ako uđe da ovako odradi neku odbranu ili da neku akciju se, da se neka akcija sprovede, u to sam ubeđen da će moći. Šta je po sredi, vidjet ćemo. Ne verujem da je on negde na nekom, sa strane nekom, da ga posmatra Ivanović tako, i mislim da će biti vremena za njega. Ajde da pređemo sada na Partizan, zato što je već prošlo sat i po vremenu od početka podcasta, kažem, imamo još dosta, treba da pomenemo ajde i ove devojke koje su danas igrale protiv Bugarske, treba da prođemo i ostale meče Euroligije, da malo pričamo o NBA ligi, a treba ići ujutru na Novo S, pa raditi Australijanca u 9, pa Izraelca u 12, pa onda uveče Euroligu. E, samo nek se javi momak kojem je rođendan, jer ja ne mogu da nađem gde je poruka njegova. To sad tražiš ili već šesti posle za redom? Ne, sad tražim. Rođena mu je, pa sam rekao da ću mu čestiti, ali ne mogu da nađem poruku. Momče koji mi je rođen, javi se još jednom Kuzmu. Sad se javi svi da oni koji se nišu javi. Da. Elem, što se tiče Partizana, dakle, poraz od Madridskog Reala, poraz manjom razlikom nego što bi oni pre dva dana protiv Barcelona, ali ja moram da kažem na stranu to. U neku ruku očekivano dva poraza, ali da je neko pre dve godine recimo pričao da će Partizan da igra eto protiv Barcelone i Reala, ne mogu da kažem megalu u obe utakmice pošto su potpuno drugačije, ali kada se setimo gde je bio Partizan pre nekoliko godina, sada je potpuno drugačija situacija. Ovde malo prozivaju pa kažu, Luka, kad budete analizirali Partizan, bolje pređite na Kamerun. Tako da se zazio. Ele, Kuzma, tih 40 poena u prvoj četvrtini, je li to je greška kao što smo ja i da, Darim? To je apsolutno neverovatno. Realu tamo i vidiš u kom pravcu ide utakmica, to je ono što mene izluđuje, zato što onda shvatiš da nema utakmice sa malim brojem poena, jer nisu primili mali broj poena kada su postigli tih 40. I Nenad Plavšić nam, možda ti je nešto? I ovde se isto javlja. Nenad kaže, prokomentarište molim vas druge četvrtine u oba meča. I da, 22-11. Mislim, prosto da gađaš pa ne možeš na da... Na Zvezda je bila 11-9 druga. Druga, da, ali ovde su dve u dva meča, druge četvrtine 22-11. I tu jeste neki pad. Međutim, da li je to do prve petorke, da li je to do svežine, da li je to do nečega? Ja sam video Partizan i u četvrtoj četvrtini kako igra
prilično egal četvrtinu i to poen za poen, ali odbrana je ta, ja ne mogu da zamislim dati 97 poena koliko je to teško. Panter koji proradi u drugom poluvremenu, Banđušić u prvom, Lesor koji tek igrao u drugom. Naneli u prvom. Naneli u prvom. E, i shvatiš da si dao 97 poena i izgubio si utakmicu. Ali moguće to Kuzma igrati sa Realom tamo na koš više celu utakmicu? Ne, ja mislim da je nemoguće. Pa to ne, ja ne, ne da mislim da je nemoguće Partizanu, mislim da je nemoguće bilo kome. I onda razmišljam, možda je mogla energija da bude utrošena na neku bolju odbranu. Neverovatno je da je Dek uspeo 4 puta u poslednje dve četvrtine da dođe do koša. Mislim, Partizan opet nije u problemu sa faulovima. E sad, jesu u problemu u nekoj rotaciji, ali ne sa faulovima. I onda mnogo je bitno da ta utakmica ne služi kao sad smo dali 97 poena, nego da urade neke stvari gde koje se više neće ponavljati. I ako se vratimo na onu utakmicu koja je bila jedina u tim segmentu faulova bila fantastična, opet su se ponavljale na neki način iste greške. I onda je Obradović prokomentarisao, kaže, ne mogu verujem, imamo 6 faulova, čovek ode u dve četvrtine, čovek ode do kraja. E, to su neke stvari koje Partizan mora da izbegne. Dopalo mi se, na primjer, što je Panter danas u četvrti četvrtini jurio dugu dvojku, ne po svaku cenu trojku, bio raznovrsan. Lesor koji se odjednom probudio, koji je odigrao takođe dobro, ali... Komentariš ovde da ga čuva Obradović za derbi. Moguće i to, da. Tako da ima i tu mnogo istine. Neverovatno što se desilo Smajlagiću, koji je bio veliko, ajde da kažem, pojačanje, povratnik, koji nosi veliku težinu kada on uđe u utakmicu i odigra onako kako odigra prvi put posle meseci i po dva na parketu. Da se opet desi takav peh, neverovatno. 6 nedelje, kaže. Da, neverovatno. Uf, to je baš mnogo. Baš mnogo, pa da. Sreće, pa barem je prst, pa može da radi kao Avramović. Pa oni rade, da, da fizički ali ne to bude je takmičarski, to je takmičarski delo. Ti kad trčiš sprinteve, možeš trčiš do sutra. Uđeš u 3 bampa i nije ti dobro, jer to nisu uslovi i košarke. Drugo, sedeo sam s Ilijom kad se to desilo i da, meni je ovaj još uvek kriv, ali njemu je pukla... Tetiva u srednjem zglobu, tu nema mnogo popravke, ne možeš ništa da radiš, on stoji, da. Pa stoji, mislim, nema... Da, bilo je ono kad je Kobe Bryant protiv Sparsa, ja mislim, izletao prst, pa mu je ovaj vratio, sećaš se za sekund i rekao, ajde, vraća se dalje. Ja sam se ponadao u tom trenutku kada sam video da nešto ne redu sa Smalegićem, da će doktor da mu to ovaj vrati i pegle dalje. Ja sam u Americi naletao na Shona Marriona, mi se pozdravljamo kao, znaš, se slikamo i to, njemu ovaj prst ovako... Negde, po 90 stepeni. Vjerojatno od onih floatera koje je izbacivao onako. Tako da Partizan nije mogao do pobede u ovakvom izdanju. Prosto mi je fantastično kako su odigrali i zaista meč, ako ćemo da pričamo o lepotu meča Partizan Real i Zvezda i Zvezda Maccabi, neuporedivo, ali upravo pričamo ono. Da, isto je bilo ono... i oni Asvel, Zvezda, Maccabi, isto Partizan. Isto je bilo, da. Tako je. E, ali šta se desilo protiv Makabija? Stisli su odbranu, iako su primili 49, ne, 50 su primili, 49 su dali. Ali sam tu video egal i video sam domaću publiku i video sam moment gde će oni to da, ako su u egalu, da preokrenu. Ne možeš da budeš u egalu u Španiji baš tek tako da preokreneš. Tako da, potrošeno mnogo energije za dve utakmice koje imaš pravo da se nadaš. I zaista bih voleo da sam vidio Partizan u jednom... Da su oni pobedili Barcelona, ovo bi bilo verovatno... Vraćamo se kući pevajući. Ovde su pokušali sve i stvarno su odigrali korektnu utakmicu, ali sa Realom igrati na veliki broj poena koji ipak tačno zna gde ko stoji. Ja vidim Musu koji u kontri, on stane u kontri i ne traži bolju ili lošiju poziciju. On stane na svoje mesto i vidiš lopta posle dva pasa tačno ide tamo i on je pali i pali će. I kako je promašio, vratila mu se i on ponovo šutira, dakle oni znaju već ko šta radi, mnogo je teško igrati na veliki broj poena s takvim ekipom. Nešto što je postalo već onako simptomatično, to je ta druga četvrtina Partizana, dakle ove cele sezone se dešava nešto u toj drugoj četvrtini, u prvoj 11 40, u drugoj 11 poena, u trećoj četvrtoj po 23, dakle, ajde kažemo da je tu bilo nečega što je moglo da se poveže. Elem, da prođemo malo igrače Partizana. Dare, prvo reci mi, je li tebe ta utakmica nešto sada iznenadila, bilo nešto neočekivano, neko delo je da, pa ja, da nije to nešto, da. Nešto... Ne mogu da kažem da sam veći deo utakmice gledao, pogledao sam možda četvrtinu i po, da tako kažem. Ali ono što je simptomatično generalno, ono što se primećuje ovako na prvi pogled je na Partizanovim utakmicama uz Baskoniju, mislim da se postiže najveći broj poena ove sezone u Euroligi. I Partizan po talentu
zaista je ekipa koja može da igra, da se nadigrava sa rivalima. Eto, protiv jednog Makabija je to bio slučaj gde je, ne znam, polovremeno bilo 50-49, pa je na kraju Partizan uspio da pobedi. Sad je tu pitanje kontinuiteta odbrane. Brodzijanski, njegov dolazak je unapređenje opet u ofanzivnom smislu, više nego u defanzivnom. I to su neke stvari koje baš me zanima. Naravno, Željko Bradović kao iskusan trener i kao trener sa ovih prostora sigurno bi voleo da je njegova ekipa malo čvršća, u smislu da Partizan igra u brzom ritmu, tako da je i normalno da ima mnogo poena, ali na kraju, eto, protiv tog Makabi je nekoliko odbrana je napravilo razliku. Tako da Partizan će ubacivati svoje poene jer ima dobre strelce, ima Pantera, ima Nanelija, ima Ledeja. Zalesora sa takvim strelcima na terenu ima mnogo prostora u reketu jer mora da se obraća pažnja na ove spoljne igrače. Naravno, mislim, za Partizan je možda najveći problem taj što Papa Petru nije ni blizu onaj igrač koji je bio pre godinu, dve, tri. Nije to ni blizu ta forma. Ne kažem da neće biti, ali trenutno nije. Čini mi se da nestrpljenje, odnosno nema više prostora za čekanje Papa Petru, a tako je Partizano, tako je u Zvezdi sa Lazićem. Nekako to povezujem, koliko god ovaj bio nov, da. Ali nekako ljudi baš reagiraju onako. Znam, ali Papa Petru je čovek sa jako ozbiljnom reputacijom, došao čovek iz petorke Panathinaikosa. Danas da, i zakucavanje i zicer, nevjerovatno. To su neke stvari koje... Prosto, znači kad uđeš u Maler kojem nema kraja. Da, ne znam u čemu je problem, ali je on doveden da tu pravi ozbiljnu razliku, a da, to se ne dešava. Da, najbolje pojačanje Partizana. Znači, da li igrač je bio, ako ćemo da pričamo o tome? Neko već prošle godine to nije bilo to, ali ono ranije to, da, čovjek da. Bio apsolutno glavni igrač ekipe. Nema mnogo priče oko toga. Našao sam, Nikola Joksić, izvini. Nikola Joksić, daj česti rođendan. Srećan rođendan, Nikola. Toliko smo čekali mene. Samo zbog toga. Samo, sreća rođena Nikola. Tako, šta treba da uradimo? Pa ne znam, nešto. A vas dvojice ste učestitali. Ne znam gde je. Elem, Dare, da te vratim samo još kratko na Partizan. Eto, pomenu si ti to kako igra Partizan. Ja ne pamtim, a eto ti toliko dugo radiš EU ligu, da su Željkovi timovi Panathinaikos i Fenerbahče igrali ovako napadač. I ovako. To jeste da pa dobro s tim strelcima, ali... Ali neko, to nije taj stil košarke koji sam ja očekivao. Pa možda. Tim je tako koncipiran. Da. Ti, jel imaš ti jednog igrača Partizana, evo da kažeš jednog, da kažeš on je, da kažemo, defanzivni specijalac, a u napadu šta ubaci? Pa kao, pa Petru je trebalo da neko bude, nekako pa Petru, se sad ovde. Pa okej, da. Da, ali da kažeš, znaš, Panter, Ledej, sve su to... A u Zvezdi, recimo, imaš 4-5. Pa imaš te momke koji, ono, ako ubace nešto, super. Ako ne ubace, nema veze, samo neka odigraju odbranu. Tako da, toga u Partizanu baš i nema mnogo, ako ćemo pošteno. Ali Partizan opet ima druge kvalitete, ima više napadačkih opcija, ima više strelaca. I to se vidi po rezultatima na kraju krajeva, gde tu ima utakmica po 100 poena. Ali meni deluje onako da Partizanu povremeno nedostaje neke čvrstine. Baskonija ne bi bila tamo izgubljena da je bilo neke čvrstine, na primjer. Partizan je tu utakmicu dobio 4 puta. I to 4 puta u poslednja 3 minuta. I na kraju, okej, okay, Howard je čudo prirode i on svašta može da ubaci, ali... Ali nije smjelo dođe. Ali ne daš mu. Tako, mislim, bilo je jako, jako atraktivnih igara Partizana. Ta, recimo, protiv Makabija je bila onako baš lepa utakmica za gledanje. Pravo jedno napadačko nadigravanje. Partizan ima momke koji mogu da ubace 30 poena po utakmici. Panter je elitni evroligaški strelac postao i vidi se da se poistovećuje sa Partizanom poprilično. To je takođe veoma važno. Baš me zanima kako će izgledati duel Zvezde i Partizana. Posebno posle ovih poslednjih nekoliko utakmica koje su odisale nekom čvrstinom. Baš me zanima
ko će svoje prednosti neke iskoristiti. Da, uskoro stižemo do toga. Ali ajde, pričat ćemo o tome. Ovaj, kažem, možda malo samo, kažem, Partizan igra lepu košarku, ali za neke, za neki kontinuitet pobjeda čini mi se da nedostaje malo čvrstine. Da, kad smo kod čvrstine, ja moram reći da mi je Zek Ledej i dalje omiljen igrač Partizana i da mi nekako deluje da on ima taj moment i u napadu i u odbrani. Volim generalno te visoke igrače koji igraju glavom, ali Ledej mi deluje baš da je takav. I, pa ja se vidio ono što je Julius Randle rekao, da se konsultovao u oči sezone sa Zekom Ledejom. Ovaj, kao šta bi mogao da unapredi u svojoj igri, oni su dvorari sa koleđa, da. Da. Ovaj, tako da Zek Ledej je jedan onako da kažemo košarkaški da. Mislilac. Cenjen. Da, tako da nije to slučajno ništa. Da. 20 poena, 6 skokova, 6 asistencija, trojka 4 od 5. I zaista dobra partija za 27 minuta. Dante Exum, 17 poena, 4 skoka i eto, ajde, kada već pričamo o tim playmakerima, Madar, ja recimo, konstantno sećaš se, pričamo o Madaru, da će tu biti problema i ovaj, ne znam, i dalje mislim da Partizanu treba neki play koji je pravi play, a ne da tako mi sad cenimo da li je Exum 1 ili 2 i šta je on u biti, ali Kuzma, Exum, ako si ispratio, on je danas bio više nego solidan. Jeste, ali ja inače da neko... Izvini, sve okej, samo teo sam da sačekaš, pa da prvo da kažemo, čovjek nema ni jednu asistenciju. Da. Dakle, da. Madar ima dve asistencije, da. Nema ni jedan poen, dakle to su plevi Partizana danas. Da. Ali svi navijači Partizana s kojima sam pričao kažu okej, tako je sastavljena ekipa. Okej, ako nemate problem s tim, onda neka igra jedan na jedan, nije sporno, on to može da uradi. Ali ja inače pripadam, valjda neko primetio za ovih 101 emisiju, da inače ne pričam o nekom fantastičnom učinku kada se izgubi. Dakle, da li neko dao 58, a izgubilo se, kao što je danas Brown, nisam ga spomenuo, ne zato što mi je nešto krivo, nego zato što je čovjek majstorno odigrao, ali njegova ekipa je izgubila i ja tako to doživljam. Šta znači tih 17 poena bez jedne asistencije na mestu playmakera? Da li je to dobro ili loše? Ne znam. Ako njegov trener, ako Željko Bradović to od njega traži, onda neka se igra tako. Ali ja mislim da mnogi igrači pate od toga što sa te pozicije nema više lopti za nekoga ispod koša, za nekoga sa otvorenim šutom i tako dalje. Prema tome, jeste on neko ko može da izmisli te poene i mislim da ih izmišlja, ali imao danas i neke tako blesave odluke, a mora da bude čovjek od poverenja. On je na toj poziciji čovjek od poverenja Željkov, a nije vođa ekipe, jer je on više koš getter nego što je igrač koji će razigrati. Međutim, kad krene da razigrava, kao što je igrao protiv Makabija, to je izgledalo sasvim fino. E sad, naći negde sredinu, u svakom slučaju u pravu si, playmaker Partizana, koji god daje, nije čovjek koji razigrava ekipu i neće beležiti mnogo asistencije. Dare, kada govorimo eto, o pojačanjima, potencijalnim onima koji su došli, taj... Brodzijanski, jesi video da je se on brzo navikao, kao što mnogi kažu? Pa meni deluje da Željko Obradović već ima neko poverenje u njega, da je on verovatno pohvatao tu određene stvari. Opet olakšavajuće, mislim, ako postoji olakšavajuće okolnost kad gostuješ u tri dana Realu i Barceloni, ono, očekuje se, ako pobediš, to je neverovatno, ako izgubiš, ajde, dobro, nema veze, pa onda možeš i da probaš neke stvari. Ja sam uhvatio segment kad je on bio na terenu i on i tekako može pomogne Partizanu, pre svega jer je visoki igrač koji može pogodi šut, tako da to je dodatno unapređenje za Partizanov napad. Kada je odbrana u pitanju, moram priznati da nisam uspeo da nešto posebno tu ispratim, ali deluje da je dobar dodatak jer je prošao dobar sistem. Igrao je za Juventud, čovek tamo ne igra niko slučajno. E, čudo da su ga pustili, oni tamo drže neke igrače dugo, poput to recimo onog Birgandera i ostalih, onako da, možda i predugo, da. A evo on je... Nisam ispratio, da kažem, njegovu neku priču, možda je dobio bolju neku ponudu i tako dalje, ali ovaj, prvi put je u Euroligi i... Da, kažem, okay. za te uslove. Pa on je doveden da bude tu backup. Da li će ga koristiti Željko Bradović i na poziciji 4 ili samo na 5, to ćemo da vidimo, jer on sa svojim karakteristikama može da igra i četvorku.
Pa meni čak pre četvorka, da, nego posebno pa, zbog tog šuta. Dobro, da, ali je goruća pozicija petice, posebno posle nove povrede Smajlagića. Stefan Olić je donirao i hvala puno Stefane. Da nastavimo još kratko sa igračima Partizana. Kuzma Anđušić je danas imao veću minutažu nego inače. Odigrao jedno dobro prvo poluvreme za 29 minuta, ubacio 13 poena. On i dalje uzima, čini mi se, premali broj šuteva za 3 poena. Kada te vidiš da su i oni Panter danas dali po 3 trojke, ali Panter iz 8. I nekako mi deluju uvek ti rezonski šutevi Anđušića i posle kretnje, posle svega, on naravno ne može jesu, da kreira nešto izlazi, iz da, on ne kreira, ali jako dobro izlazi, jako jest. Dobro se pozicionira, jako dobro se nalazi, otvara za loptu, što je veliki kvalitet. Međutim, ne igra ni on standardno, u krajnjem slučaju njemu su potrebne minuti i mislim da je danas i Obradović malo iskombinovao iz prostog razloga što ga čeka derbi koji je ipak nešto što je u ovom trenutku definitivno mnogo važnije, pa da ima što više raspoloženih igrača. Tako da su sigurno neke kombinacije bile na stolu koji on pokušao da izvede, međutim uvek me iznervira on kad izgube loptu na način na koji izgube. To stvarno bude onako nešto potpuno neverovatno, nešto slično danas što smo gledali i na zvezdinim utakmicama. Sećaš se Darko onih lob pasova koji idu sa kraja kad lete više niko... čitavu večnost. To je neprijatno da vidiš. E tako i ovde. U jednom momentu pomisliš Partizan taman hvata priključak, onda neki pas nije otkuda. E tu treba poštovati loptu. Zaista to su nas učili ti stari treneri. Nemoj da je prodaš po svaku cenu, pa bolje neko drugo rešenje, pa daj sačuvaj i onda... Mislim da u toj brzini se traži malo više rešenja nego što je moguće da se pronađe. Ali to je stvar izbora i mislim da ako su izabrali taj način igre, to zaista izgleda lepo za oko, ali eto kažem, svi ne kažemo mi, kažu navijači koji su ih pratili. I onda dođe ta druga četvrtina i potpuno suprotno onome što gledaju u prvoj četvrtini. Ima neki problem, verovatno da ima i veze sa starterima, to jest ko je u igri, ko nije i celom energijom ekipe. Dare, još kratko ćemo o Papa Petru, koga si već pominjao. U prošlosti si sigurno viđao u raznim klubima te igrače koji se ne snalaze. Šta treba za njega da bude neki moment koji bi mogao da ga pokrene? To je baš teško reći. Mislim, opet ograđujem se, nisam pogledao dovoljno utakmica Partizana jer se nekako poklapalo sa ili sa zvezdinim utakmicama neko vreme iz prostog razloga jer nisam bio tu, ali očekuje se više od Papa Petrova, to je sigurno. Šta on tu treba da popravi? Deluje da je pitanje nekog samopouzdanja, ne verujem, on fizički dobro izgleda. Papa Petru nije sad neki prirodni strelac, on je svoju karijeru najpre gradio kao dobar defanzivac i skakač. Kasnije je postao dobar strelac, kasnije je postao neko koji u Panathinaikosu kreirao iz pick and rolla. U Partizanu nema toliko prostora za takve stvari jer ima boljih igrača sa loptom u rukama od njega, ali jasno je da je on taj igrač koji bi mnogo unapredio Partizan kada bi unapredio svoju igru. Poprilično sam siguran da Željko Obradović ima sve moguće alate da jednog takvog igrača, da kažem, probudi i da u ostalom Grk je, a Željko je dugo radio tamo i zna kako i treba da se priđe takvim igračima. Može da mu se obrati na grčku. Da. Ali šta će se desiti s tim, ne znam, nije sad njegova igra skandalozna, ali upadne u oko zbog yes. nekih ali očekivanja stvari, su bila da. Definitivno veće. On odigra korektnu odbranu, on je u rotaciji izuzetno upotrebljiv. On zna kako se igra košarka. Kako igra košarka. Yes. Samo... I onda istrči kontru. Što ne možda kaže za Holanda, a imaju sličan, čini se da imaju sličan problem Grčević. Ne liče uopšte. Ovo je ško, ovaj zna da igra košarku, upravo to, ovaj još uvijek pa, nije... Petru kad šutne, to se odbija sumarno. Ali danas ide na ulaz i dobija loptu i vidiš da kucavanje i to izađe iz koša, pa ga neko vrati u košarku. Mislim da se razumeva, košarka može da se igra na više načina. Mi smo ovde ustanovili neke određene kojih se pridržavamo i onda kada se to ne radi i kada se ne rade neke logične stvari na terenu, to nama bode oči. Ali, tako je. Ali Papa Petru je definitivno diplomac ove naše škole. Tako da... Tako je, i zna, i sve je znao. I ba ne, zato i ništa nije sporno. Ništa nije sporno, tako je. Samo ali eto, nije kako treba, definitivno.
Šta misliš da opalimo jedan free bet, na to smo zaborili ovdje. Ajde čoveče, moramo. Ajde, ću ti da je, ti znaš šta je free bet, a? Neko ti pitanje, daš neko pitanjce, a oni odgovore. Neko da. Pitanje. Da. Na koje mogu da odgovore. Ne, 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 pa daj mi minut, pričajte vi. Ajde. E, ajde, ovaj, evo, dok Darko smišlja free bet, daj molim te ovaj, ove što sam ti poslao, Vanja. Evo ih. E, da imamo šta kaže. Aba Admiral, bet, aba bet. Koke nosilje, 1194 bodova, ja mislim da su oni ovaj, i prošle nedelje bili prvi, jesu sigurno. Impar Mature, Celtics, Iron Wolf, vikoka mala razlika, samo jedan bod. Polimka, Babusaurus i Kupu šampioni, Mufloni, Vef Riga. Evo i Vef Riga, ko da je taj naziv? Ne znam, možda neko od Anle. I evo 10 ekipa koje su u ovom kolu bile najbolje, vidiš Amatera nema na onoj tamo tabeli, tako da su ostvarili najbolji učinak, ali koke nosilje su tu. Johnny Ivanović, vidi ga, Johnny dobar, dobro stoji. Impar Mature su tu, zato i jesu drugi, Iron Wolf takođe na obe tabele, Rudar iz Pljevalja se vraća, pošto je već jednom bio na ovakvoj tabeli, Babusaurusi su tu, Borac Nektar i Rasmc. A mi smo... Uopšte nismo loši čoveče. S obzirom da nam tim traje od prvog kola. Da li neki igrači, da li su i dalje u Euroligi? Da li su živi? Da. Eurocup, Metalac Valjevo 708, Polet, evo ga, futbolski po klub, Polet 699, sve po spisu 689, Mrtvi dom, Rođer Ričić, Borac Nektar, ima ga na obe. Rođer se dobro drži. A evo ga, i ovde je Rudar Pljelja, znači imaju, rade, igraju jednu i drugu ligu, a verovatno i treću. Šilerova, ne. Imamo ovde Šilera koji često komentariš, ne znam da li on isti... Dobar naziv, najbolji... dobar naziv ekipe, sve da, po spisu. Da, sve po spisu. Tim jedan iako najbolji... Iako nam nije milo. Stefan Tim, Rudar Pljelja, Geto, Zulu, Fantazi, Pačenik. Fantazi, Pačenik. Mi smo ove nedelje osvojili 17 bodova. Pokidali smo. Znači svih 9 igrača ne igra, 100%. Ali ima NBA da vidimo da ono... Nemamo NBA, ti ga sastavi. I sad ide Euroliga. RSB Team 1480 bodova, oni, vidiš, nisu među 10 u ovom kolu, nevjerovatno. Ryan Key, nema ni njih. Alek D, evo ga, Alex, Alex je 172 boda, osmo mesto i treće u ukupnom plasmanu. Ogi Školski, Dobrići, Popare, B Potok, Polet 78, Fragola i Peaky Blinders. Pa zar nisu Peaky Blinders bili nešto na vrhu? Jesu, prošle nedelje. Ja sam udušljen tvojom energijom sa kojom u jedan sat pratiš tabelu. Pa sad, gde su bili Peaky Blinders? Sad, aj sad da vidimo gde su oni bili prošle nedelje. Vanja, daj ono od prošle nedelje. Eto, to je tabela i idemo čitaš dalje. Čitaš ovo desno, nećeš. Čitao sam, sve sam pročio. Vanja, Dare, mi znamo često da onako pređemo s teme na temu i onda kada su bili Peaky Blinders i pitao sam Kuzmu da li je gledao, naravno nije. Neku seriju imaš da preporučiš? Meni si preporučio onu Abby. Ova bre. Iz... Ja sam zaboravio kako da serija zove. Da, Abby. Ne, nije Downtown Abby sigurno, ali... Jok nije. Pa sa Kate Winslet, ali Kate sad da me ubiješ kako se ona mer iz nečega. Iz nekog mesta. Da. Nemam, da ne gledam ništa. A Peaky Blinders te nisi ispitao? Gledao sam, ali nisam gledao, mislim da je sad izašla neka nova sezona, to nisam gledao. Dobro, da se vratimo i na košarku i da pređemo na derbi, a ti Vanja, si smislio da je free bet? Pa ne znam, bolje možda... Nešto, ja ću da sada ispucam neki free bet iz glave, pa ti možeš možda IT, da IT. Sledeći. Kaže Srećko Bili Petrović, dajte taj free bet. Evo. Dakle, free bet neka bude... vezan za ovu utakmicu koju je danas Zvezda dobila protiv Makabija. I možete da nam kažete sledeće. Ili da malo izimprovizujemo. Ha? Šta misliš? Pa čovječe, pitaj nešto. Sa kim se posuđao Darko na kraju meča? Da, imena i prezimena. Dakle, s kim se posuđao Darko na kraju meča? IMBG. I ako možete ovde da na čest stavite grimasu koju je ovo imao ispred kamere kad se našao, da. Elem, dakle, prvi free bet Max Beta, ko prvi odgovori o kome se radi, dobit će 1000 dinara da se kladi. Pretpostavljam da će Vuk Rbić uzeti jedan od ovih free betova kao i obično. A ne, oni obično neće da mesec dana pegla, tako? Jeste. E, ali ja da se izvinim svima, pošto je bilo toliko mnogo posla. Ilija Živodinović je odgovorio prvi odlično. Sa novinarima iz Izraela. Šta? A, sa Makabijevim novinarima, da, jeste, Milan Jovanović, hvala. A šta je pisalo?
ja nisam video, što je pisalo kako treba. A viš kako ljudi, čim ja kažem Freebet, odgovaraju 22.11, 69.68, samo da bi uboli pre vremena. Šta može da bude? Kaži Kuzma, krenuo si nešto. Šta sam krenuo? Nešto si počeo da pričaš, pa sam te prekinuo da kažem da je Milan Jovanović da pošalji Max Bet ID na... Malo je potrajalo sve to sa Freebetom, je prvo bilo ih je 10. Uf. Onda smo ostavili spisak ovde, pa dok sam ja našao po porukama, jer je umeđu vremenu stiglo nenormalan broj poruka, e onda mi je to mnogo pomoglo, tako da sam tek danas, tek juče prosledio i tek je danas, nažalost, stigla uplata, ali nije do nas. Danas im je leglo, tako? Pa vratno su igli ljudi na Srbiju, bolje da si im sutra stavljeno. Pa ja sam se trudio da to bude, ali zapali kao kaće, kaće i evo sad. Evo, gde vam je sad 1000 dinara? Ništa, da pređem mi na ovaj derbi, ali prvo Kuzma tebi da postavim jedno pitanje koje momak pita već nekoliko puta i čak je ovde naglasio da ovo jeste za tebe i jeste bilo do sada. Kuzma, pitao sam na nekom od prošlih podcasta, a mislim da je i večerašnja utakmica potvrda toga. Koliko misliš da se način igranja u ELO približio igri u NBA? Način igranja? Pa da, vratno brzina, šutira i... Ne, da, jeste, košarka se promenila. Pogledaj da je koliko šuteva imaju pojedine ekipe u Euroligi, sve se to menja i mnogo je teže proći do koša i mislim da kad igrač dođe u fazu umora, mnogo je lakše da opali trojku, ipak je sam, a ne mora da se probija kroz ozbiljan zid ljudi gde stvarno sve su atlete, svi skaču, svi su snažni i sigurno da je tako. Međutim, mislim da više upada, da mi više deluje kao NBA onaj moment kada ti moraš da igraš dve utakmice i jednostavno jednu prepustiš samo da se odigra. E to me izluđuje jer mi nemamo takav mentalitet i navikli smo da igramo svaku utakmicu da pobedimo i mislim da je ljudima s ovih prostora i nije najteže zato što jednostavno ne mogu da ostvare to. Tako da to me više podsjeća nego način igre. Ja sam konzervativan, više volim kad zvezda uspori, više volim kad uspore košarku generalno i ne volim da vidim veći broj šutnutih trojki od dvojki. To nikad neću voleti, to je sve češće. Nisam volao sve češće. Da, to dešava se čak, ja pravim sam neke utakmice gde oba tima imaju. Da, oba tima, da. Na posebno u Australiji. Jako zanimljivi odgovori i ovde komentari na ovaj Freebet. Prvo kažu, Luka, dajem za Freebet pitanje koje boje trakica na bujnoj kosi Duške Ivanović. A pa je sad ovo, odgovor najprecizniji, sa kim se svađa Dare? Sa Aronom iz Izraela. Genijalno. Sigurno je Aron, nema greške i meni je ovo što se dopada najviše, sa Holandom oko vutre. Pa vidi. Pa sigurno da. Da. Derbi. Dare, pominjao si malo pre, dakle, potpuno dva drugačija stila, a ovde nas podsjećaju da je serija Mare of Easttown. Jest. Dva stila, Partizanov, gde možda se ide na preko 100 poena i ovaj stil gde Duško Ivanović kada primiš koš hoće da te seče na sred terena. Kako ti deluje, ko će tu da možda izađe kao pobednik i koliko je bitan faktor to što je Zvezda domaćin u ovom prvom derbiju ABA ligi? Pa može da bude, mislim, ova sezona i prošle godine je, odnosno prošle sezone je bila jaka tenzija, jer je posle godina kada je Zvezda bila jasno bolja, prošle godine je to već bilo tu negde i došlo se u situaciju da jedna lopta odlučuje o šampionu ABA lige. Sada se Partizan možda i više pojačao nego Crvena zvezda, ima neka zaista jako, jako zvučna imena na evroligaškom nivou i tu su, za mene su i dalje tu šanse negde 50-50, posebno u ovoj fazi sezone kada je Zvezda sa nekom novom energijom. Potrebno je videti da li je ovo zaista novi Zvezdin identitet, da li je Zvezda u stanju da igra zaista. Nije tu sad uvek bilo ni čvrstine, mislim da je tu više bilo neke kontrole. Bilo je dobre odbrane, ali kontrola ritma i usporavanje nekih atletski moćnih protivnika. Partizan ima više poena u rukama od Crvene zvezde u ovim sastavima koji su aktuelni, ali Zvezda jeste pokazala više čvrstine, posebno u tim poslednjim utakmicama koje je u Euroligi dobila. Trenutak je takav da je utakmica možda za nijansu važnija Zvezdi jer je izgubila od Zadra i ako bi Partizan dobio ovaj meč, jako teško bi Zvezda stigla do prednosti domaćeg terena, a znamo koliko je to važno, mada
ono, ako se prazni hala u svakom finalu, onda i nije toliko važno, ali ajde da pretpostavimo da se takve neke nepredviđene stvari neće dešavati, mada iskreno kako su zagrejani jedni i drugi ove sezone, na što će to ličiti na kraju, vidjet ćemo. Ali ne bih stvarno u ovom trenutku, ne zato što sad kao Zvezda Partizan, pa kao stvarno nikome u ovom trenutku ne bih dao neku veliku prednost, jer i jedna i druga ekipa imaju svoje prednosti i svoje mane. Evo, Partizan je sad primio 105 poena i odmah može da se priča o nedostatku čvrstine u odbrani. Zvezda je na tri utakmice primala po 70 poena u regularnom delu, pa je pokazala da može da igra dobro odbranu. Da, ali Partizan je 40. Da, Partizan je odigrao nevjerojatno polovreme protiv Makabija. Jeste, ma ne, kažem, to sva, mislim, utakmice se nižu kao na traci, ali verujem da, evo, i danas se igralo, dakle, četvrtak, petak, subota, nedelja, sasvim dovoljno vremena da se pripreme. I to je u ponedeljak uveče, tako da verujem da će biti onako posebna pažnja na toj utakmici, jer i Zvezda i Partizan, ok, oni se bore u Euroligi, da li će nešto napraviti, veliko je pitanje, nešto veće, da kažem, bit će tu lepih pobjeda i možda neko uđe i u osam, ali da sad očekujemo da će Zvezda ili Partizan da osvoje Euroligu ili da idu na Final Four, vidjet ćemo. Ali to u top 8, koliko je realno? Pa iskreno nam ne deluje mi realno, iskreno. Ali čak ni sada. Daj Bože da grešim. Ne deluje mi realno jer ima mnogo ozbiljnih ekipa koje imaju možda i širi igrački kadar. Ruku na srce, ok, Partizan ima određenih problema sa povredama, Vramović, Smajlagić, Zvezda i ne toliko. Prošle sezone Zvezda imala ozbiljnih problema sa povredama, ove godine ne toliko. Dakle, ekipa je kompletno, da. U ovom trenutku spremna. Naravno, nije bilo Nedovića. Vidimo šta znači Nedović kada se vratio i kada je počeo da igra čak i ne skroz kako ume, nego i malo, i 50% Nedovića i 60-70% je za Zvezdu prava premijer čovjek doveden da bude apsolutno glavni igrač ekipe. Biće jako, mislim da će biti zanimljiv derbi, da će, jer i sa dolaskom Vildose i oporavkom Nedovića i Zvezda ima tu svoju napadačku ilu koja je jako oštra i jako može da bude dobra. Teško mi je da procenim ko je tu u nekoj prednosti. Zvezda ima prednost domaćeg terena, što nije zanemarljivo, apsolutno. Možda bi moglo da bude i presudno. Pa možda bi moglo da bude presudno. Ja, eto, ako nešto da bih mogao eventualno da predvidim, mislim da će ipak biti utakmica na veći broj poena. Verujem da će i sudije svašta da sviraju i da, kao što to obično biva, ali kažem, za Zvezdu je malo bitnija utakmica utoliko što jednostavno u slučaju poraza dve pobede razlike u ovakvoj ligi gde su Zvezda i Partizan stvarno baš moćni, mislim da bi to već postalo možda i nenadoknadivo za ekipu Crvene Zvezde. Kuzma, samo dve nedelje kasnije Partizan je domaćin u derbi u Euroligi. Koja je razlika između tog i ovog derbija u smislu ABA, Euroliga? U Euroligi vjerojatno neće smeti na tribinama da se rade neke stvari koje će u ABA biti dozvoljene i manje kažnjive? To je kod nas inače tako, generalno. Mislim da će važnost tih mečeva biti ista. U smislu, ne na papiru, ne ono sad šta se dešava posle toga, ali jednostavno Partizan želi da povrati primat, a Zvezda želi da zadrži sve što može da zadrži koliko god duže može i bit će vrlo interesantno, a neki reper će biti ta prva utakmica, zato što će negde malo uticati na psihu jednih ili drugih. Ko bude pobedio tu prvu utakmicu, opet će steći neku dobru i neku bolju poziciju za taj sledeći meč. Vidjet ćemo, prvi put igraju u okruju Euroligije, trebalo bi da bude spektakl. Nažalost, opet, verujem da će biti samo navijači jednog tima u oba slučaja, što malo odudara od samog spektakla, ali... To, dar u Euroligiji nekako lakše rešivo. Šta? Da budu i drugi navijači. Recimo, Pa znamo, to se i dalje igra u Beogradu, isto je obezbeđenje. Da, ali kupovina karata i sve, je li tako? Pa dobro, okej, ali mislim...
Ne vidim ja tu neku razliku, iskreno. Neko nam je rekao ovde da su odstranili Partizanove navijače zato što se sve kupuje na pasoš, pa su tačno znali po pasošu koje... Ne, ne, okej, okay, ali što se tiče ovoga Zvezda Partizan, to je samo pitanje nekih dogovora. U Euroligi mislim da postoji određeno pravilo da moraš da daš neke karte. Samo zbog toga, inače ovako je sve je pitanje... Nekoliko godina stalo i više se ne... Sve pitanje dogovora. Ne. A možda nije ni najpametnije da navijači jednog tima budu. Ne znam šta bih rekao, istorija nas je naučila da ume da bude nepametna. Da. E, samo ti kažem da je se javio Mirko koji kaže ovako, ja sam bio u Barceloni na gostovanju, samo su otkazali karte. Na ulazima su tražili pasoše, dokumenta, bili arogantni, drski, neprijatni, kao i svi Katalonci. Zaista nevjerojatno. Vratio sam se Beograd razočaran, ali šta je tu? Nekih 100-150 ljudi je ušlo na hrvatski, španski ili koji god drug pasoš, samo sa srpskim su vraćali. Ja neću opet da ovde dolivam neku ulje na vatru, ali reću vam da je moje iskustvo sa Špancima tokom onog Adidas Next Generation turnira bilo jedno od najgorih u mom ovom komentatorskom životu. Tu sam radio kao oficijalni speaker. Tu su tako bahati ljudi i tako odvratni. S tim što su neki bili čak i... upoznati sa tim i bili su spremni, pa su mi rekli, mako kaže, to ti je ta španska sekta, oni nas gledaju kao cigane opštene. Bukvalno su me provocirali da, recimo, postoji momak koji je zadužen za to da mi donese spisak i da mi donese neke stvari koje ću ja da čitam. Ne, on je to meni nešto pisao rukom, pa me nešto zezao, pa je gužao papir, dok ga jednom nisam suočio, pa je onda bilo baš neprijatno. I posle toga mi se čak i izvinio i rekao, čak mi je i rekao, mi tako ne znam nešto radimo, ali ti Španci zaista sve, pa čak je bilo i problema nekih sa akreditacijama, ne znam da li znaš kada smo dobili one akreditacije za Final Four, da su tu isto pravili neke probleme, zato što su oni u onom šatoru bili zaduženi za takve stvari, tako da potpuno je neverovatno koliko je razlika između naših i njihovih, pa čak i volontera, ali dobro, to su možda neke druge stvari. Kuzme, još jednom bih se vratio na ovaj derbi koji sada u ponedeljak, koliko ova Zvezdina serija znači pre derbi, Partizan 0-2, Zvezda 3-0 da, u ligi i sad u ABA ligi. Ozbiljno znači. Ako si primetio, oba trenera pričaju negde u istu maniru. Poverenje u ekipu, ekipa poverenje u trenera, zajednički pobednički mentalitet, da svi dišu kao jedan i to su postulati kako to zaista treba da izgleda. Sada je Zvezda trenutno u blagoj prednosti ako se posmatra taj poslednji period. Manje putovanja u krajnjem slučaju, utakmica kod kuće i kada se sve sabere, novi trener koji naravno uvek izaziva turbulencije sa 4 pobjede, od toga 3 u Euroligi je nešto što ti sada kaže sad ćemo mi da diktiramo negde priču i tako će Zvezda i nastupiti. S druge strane, Partizan nije izgubio ništa što je mogao samo da dobije. Nije na ovim gostovanjima ništa mogao da izgubi, jednostavno ovo se desilo, moglo bude i drugačije i bliže i dalje. Ne znam koliko bi to nekome satisfakciju donelo, ali pokušali su sve što su mogli sa sastavom koji imaju. U prvoj utakmici mislim da bi potrošnja bila suluda da ne dočekaju Real u nekom najboljem, a opet ako je ovo istina za Lesora da je odmarao i to ima potpuno zdrav razum da jednostavno ta utakmica opet predstavlja utakmicu nad utakmicama gde ti znaš da to nema veze sa nekim samim rezultatom, koliko sa prestižom, sa svim. Međutim, mislim da po onome što rezultatski sada Zvezda ima jednu blagu prednost ili bi trebala da ima blagu prednost mentalno, a po jednom kvalitetu sastava i na primjer jednoj toj četvrtini u kojoj ispale 40 poena, shvatiš da Zvezda ne znam da li možda postigne 40 poena tako lako u takvom jednom maniru kao što može Partizan, ali to treba da traje. Tako da svako ima svoje kvalitete. Jedini problem i veći problem Partizana je što sada stvarno oskudevaju sa u rotaciji sa igračima koji su i zdravi i dovoljno kvalitetni. Zvezda više nema tih problema i ovo što je urađeno u te posljednje 3 utakmice, videli smo i sve na parketu. Apsolutno sve igrače smo videli, sem Dalibora Ilića, njega nije bilo ni u kom sistemu, ne znam ni gde, ni šta je. Igrao je jednu onu utakmicu, počeo u petorci. Sedio on na klupi, odnosno pored klupi. Da, počeo nešto u petorci. Ne, od kad je Ivanović tu. Ali kad Ivanović... Da, ovo je 4 utakmice. Svejedno i ranije on nešto nije bilo. I ranije ništa, da. Ali evo sad pitanje je šta i kako. Da. Tako da videli smo da sve. Je tu, ja? Pa sad je danas pored klupe, da. Da. Dare, pomenuo si malo pre, ali ja da te pitam ovako, na stranu to ko za koga navi ili bilo šta, koliko treba da se plašimo sudija? Pa mislim... Znajući šta se sve dešava ove sezone. Da.
Misliš za derbi? Da. Pa ne bi trebalo, mislim, uvek treba ući u utakmicu i sa razmišljenjem da, da svi tu imaju nameru da se bave isključivo košarkom i da na, na najbolji mogući način odrade svoj deo posla. Mislim, u sudijsku odbranu stvarno je teško, teško voditi te utakmice, ako tako gledamo, ali šta znam, mislim, ako, ako i pre utakmice se razmišlja o sudijama, onda, onda je mnogo velika verovatnoća da će sudije stvarno i da budu problem. Da. Kaže Aleksandar Stojković, opet ponavljam, neka vidi poruku Kuzma na Instagramu i da vidi da nisam dobio nagradu u ponedeljak na 100. podcast. Aleksandar Stojković. Koju nagradu nije dobio? Ne znam. Opet ponavljam, neka vidi poruku Kuzma na Instagram i da vidi da nisam dobio nagradu u ponedeljak na 100. podcast. Nisam ni razumio, moram priznati, ali imam onaj papir, tu sve piše, pa ćemo proći sve ako si dobio. Ali Aleksandar, ti znam da voliš s vremena vreme malo da prozivaš, tako da ovaj, ne znam da li ovo možda deo, deo toga. Aleksandar Stojković. Da. Da. Ajde, da, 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 samo da je. Uh-huh. Ne, nije na papiru sigurno. Znači, sam poslao sve to, nema, nije, setio bi se. Pitanje za Plavšu, da li je dalje, malo sada idemo od derbija, ali nemamo više ništa mnogo da kažemo, pa ćemo sve ispričati posle derbija u ponedeljak. Pitanje za Plavšu, da li je dalje u kontaktu sa Srđanom Radovićem i kako komentariše njegov prelazak na arenu? Srki i ja smo radili više od 10 godina zajedno, što Euroligu, što NBA ligu, što Tursku ligu. Čak smo radili i fudbal zajedno. Uostalom, dobili smo i zlatni mikrofon zajedno i udruženja sportskih novinara, tako da i dalje radimo isti posao i dalje se jede isti hleb, tako da zaista nema nijednog razloga da da taj odnos bude nešto, nešto drugačiji nego što je bio za sve te godine. Nismo se čuli ovih dana, ali, ali generalno ne postoji apsolutno nijedan razlog da se, da se u nastavku našeg života ne čujemo i dalje. Da. Aleksandar je poslao screenshot na kojem on pokazuje da je rekao prvi. Rekli smo da to apsolutno više nema nikakve veze, jednostavno tu si ti, tu je Vanja. Sve što ja propustim, Vanja, Vanja ne može da propusti. I ne može da propusti šta nama izađe na ekranu, to je merodavno. Ne navijamo ni za koga, niti nas mnogo zanima ko se javio i šta. A dobijamo da na stotine hiljada miliona poruka, poruka kako je neko bio da, prvi. Tako da sva mi stalo dobijemo. Chat. Tako da ništa mi ovo ne znači, nikom ništa nije uskraćeno, niti navijam da za nekoga, niti me zanima. Ali da sad vodimo računa u sred podcasta ko je zaista prvi odgovorili, da premotam poruke, da vidim ko jeste, ne pa da mi napraviti. Drugi free bet, hoće da puca neko ili ja opet da ovde po, rovarim po izraelskim novinarima? Šta ćeš, Kuzma? Hm? Češ free bet da udariš neki posle dva meseca? Ne znaš, ja. Malo pre smo pričali o, o, dobro, pričali smo o Zvezdinom ovom meču, ali ajde nek bude ovako. Koja ekipa je trenutno prva na tabeli Euroligi i sa kojim skorom? I ko prvi odgovori dobit će drugi free bet u iznosu od 1000 dinara. Kada smo već kod Euroligi, ajde samo da prokomentarišemo još ovih nekoliko mečeva, tačnije ova dva meča koja su odigrana večeras. Kuzma, Olympiakos, Alba 86-76, Alba je pošla 3-0 i onda 0-7. Vezenkov odličan, fantastičan. A kad je bio Palja, nekako, i kad smo pomenuli Vezenkova, sad nekako mi stvarno deluje da, da tu postoji, jest. Kada bi nekog mogao da uporediš sad da, iz Euro lige i da kažeš, eto, odlična paspalja, da. Jeste. Ali ništa, ništa neočekivano, pogotovo da. Što smo protiv na utakmici Zvezda Alba videli jednog Sikmu na, na ivici života u drugom poluvremenu, vidi se nije bio uopšte u svom elementu, Loko još nije oporavljen, bez njih dvojice u pravom elementu to nije ta ekipa, bez obzira što ta lopta i dalje ide, ali ne ide toliko brzo i ne pogađa se iz tih pozicija. Petar Mitić je odgovorio prvi, Fener 9-1, tako da Petar šalješ MaxBet ID na Instagram Luka i Kuzma. E, Vanja, ili imaš li onaj snimak što sam ti poslao? A samo napravim jedan uvod. Pre, ili imaš samo? Ček samo Dare da prokomentariš Armani i Fenerbahče. Te Armani ne liči ni nešto. Dare. Armani, da, da im trener nije Tore Messina, već bi to bilo, bila bi smena ozbiljna. A misliš da je moguće ovako? Da dobije smen, da dobije otkaz? Da, ako se nastavi. Pa znaš šta, mislim, jeste. Teško. Prijateljski odnosi, ali poluporodični tamo. Pa znam, ali ko je poenta? Da, ovo baš ružno deluje. Baš ružno je. Deluje, oni su, svi znamo šta je sve Armani radio poslednjih godina i koliko su menjali
i ekipu i igrače, trudili se da igraju brzo, trudili se da igraju čvrsto, da igraju sporo, da igraju ovako, da igraju onako. Nema ko nije prošao i od mladih super igrača i od prekaljenih evroligaških zvezda, pa onda to sve zajedno. I opet bili su blizu onda da uđu u finale na Final Fouru, ništa od toga, i umesto da idu korak gore, oni su otišli tri koraka ili četiri dole. Mislim, ti kad pogledaš sastav ekipe Armanija, to je sve super i to, ali... Duše, fali nekoliko igrača. Imaju problema sa povredama, stvarno. Imaju problema sa povredama, ali ono, poraz od Efesa od 30 razlike, baš onako... Oni su igrali s njima i u play-offu prošle sezone, gde su tu isto bile neke jako tvrde utakmice, ali su bili ravnopravni. A ovde izgubiš kod kuće 30 razlike, ubaciš 50 poena. Jeste Efes šampion Evrope, ali ne za toliko. Ali neke stvari ne idu jednostavno. Pa poraz u Kaunasu od Žalgirisa, opet ubaciš 60 poena. Pa izgubiš i od Virtusa kod kuće, ubaciš 59 poena. Svi mi znamo šta je Messina radio sa CSKA kada su Smodiš i ekipa tamo igrali, pa su to bili rezultati 63-49. Ali tad je 60 poena bilo dovoljno, se pobeđuje, sad je dovoljno da izgubiš 20 razlike. Tako da treba odati naravno i priznanje Feneru koji igra, nije prvi slučajno, ljudi, sve funkcioniše kako treba, dokle će tako biti vidjet ćemo, ali i Tudis je napravio igru baš onako kako on voli, ono, ima igrače od poverenja, svi igrači su u formi, bukvalno. Ok, ima tu nekih momaka koji malo manje odigraju i ponekad malo loši, ali to stvarno ovih prvih 7-8 koji se vrte u glavnoj rotaciji, to kogod da uđe, sve je super, bez ikakvih problema. Opet i za te turske ekipe malo lakše, jer oni i Fener i Efes, oni su onako prilično jači od ovih ostalih i ima tu prostora, ali eto, da kombinuju. Eto, ove godine je tako i u ABA ligi, što ranije nije bio slučaj, da je, ne znam, Zvezda i Partizan kad odu negde na gostovanje moraju da se potrude poprilično, a CSKA, ajde, sad ne igraju, ali kad su igrali odu na tri vezana gostovanja, ne znam, Jenise i ovamo i onamo, dobiju po 30 razlike i onda su mirni dve nedelje, ništa se ne igra i tako. Tako da tu i Španci donekle imaju problem, ali oni opet, ove ekipe koje igraju u Euroligu, one malo neobaveznije ipak igraju u NDS-u dok ne dođe tamo sama završnica. Igra se to, sve okej, ali ako se izgubi, nema veze. Tako da Armani u problemima, sasvim ozbiljnim, serije poraza i to onako baš neprijatnih poraza, a Fener serija jako prijatnih pobeda, jer stvarno, da kažeš, nema ekipa za sada, nema neke mane. Da, i lagano bi Kuzma prešao na NBA ligu ako nemaš ništa protiv. Imam, pa samo, da jedan snimak, samo jedan snimak. Jeste li malo da... Pa ima, već sam... Ono kad si ubacio... Ovaj čekaj, vrati. Vrati samo da dam uvod. Gledaj ovo. Dakle, niste ovo nikad videli. Prosto nije bilo moguće. Ovo je snimak od prošle nedelje, od juče. Ovo je snimak od pre 25 godina, sad razmišljam. I to je onda kao kad bi meni neko te godine, 97. pustio snimak iz 72. Jel tako? I kaže, gledaj ovo. I ja bih rekao, ajde, molim te, mani me i te košarke. Crno-belo. Da, skoro crno-belo. Kako si našao te snimak? Ali ljudi su stalno pričali utakmice, nije toliko bilo utakmica na televiziji tada. Ovu sam utakmicu rešio. E sad, ovo je jedna od najružnijih utakmica koju smo odigrali. Nama su zatvorili halu. Nismo mogli da treniramo i dosao je Železnik koji je bio fenomenalno jak i ovo je kraj utakmice sa sve tonom i mojom izjavom kako sam izgledao pre 25 godina. Neizvesnoj završnici utakmice koja se retko eto viđa ovde pred gotovo 1000 gledalaca u velikoj dvorani sportskog poslova. Nesa Petrović je u Novom Sadu. Pa evo čućemo šta kaže Kuzmanović, igrač koji je odlučio o utakmicu svojim pogotkom u posljednjim sekundima trenutnoj utakmice. Ja sam rekao pre utakmice da samo malo treće kad bi imali. Ispostavili smo da nam jedino to i trebalo. Ova lopta je ušla. Žao mi je što nismo ranije obezbedili pobedu, imali smo je, ali velika nervoza jer znali smo koliki ulog za ovu utakmicu. Morali smo da je pobedimo, pa smo vjerojatno u nekom grču igrali. Želim da čestim svojim saigračima, kao što uvijek radim. Odigrali smo jednu, možda ne toliko kvalitetnu koliko značajnu utakmicu pod vođstvom našeg trenera Zorana Trivana koji će umreti uskoro. Šta je to? Tresu se. Jer je on preuzeo ekipu i nije mu baš bilo dobro. Živ čovjek. Ma naravno da je živ. Nije bilo. Hvala Bogu. Živ, Triđo i radi. Ko je Zoran? Zoran Trivan.
A Triđa? Triđa je bio pomoći kod Mute. I to je godina kad nas napušta Finac, koji nas je preuzeo i ostaje Triđa. I sa Triđom igramo do kraja sezone i pravimo čudo u suštini. 52-50 završila utakmica. Kuzma, volite te utakmice na minus 52-50. I čuvena cirada u Spensu, ona, Spensu da. Što spuste kad nema yes, ljudi. Yes. A šta je bilo sa nogama prilikom šuta? Ona, pa morao sam, vidio si kako je bilo kontra. Da iznudi faul. Ne, bilo je kontra, nisam mogao da skočim sa one s koje sam hteo, pa sam skočio ne, kontra. Ne, vratiš jednom, samo da imamo noge prilikom šuta. Pa da, pa morao sam tako. Pa nema nikog, ti on čovjek koji će otišao. Ma gde je otišao čovjek, ne mogu da skoči. Za sledeći free bet, prepoznavanje svih igrača na terenu. Kaže Kuzmanović, igrač koji je odlučio o utakmicu svojim pogledom. Ne, ponovno slušamo izjavu. Da. Ali eto. Lepo Kuzma, lepo je kad doneseš ovako da se prisetimo nekih stvari iz prošlosti. Mislim da smo i Dare u tom trenutku u našem pubertetu razmišljali verovatno o nečemu potpuno drugom nego ovaj nečem reći ćemo da nismo ispratili ovu utakmicu. Elem, imaš nešto? Ajde, šalim se. Samo da imam. Evo, pitate Darko Crni Grobar pre nego što pređemo na NBA, da li vidiš ovaj Fener na F4? Pa naravno. Deluje zaista. Deluje. Ako nekog vidimo. Da, baš najkonstantnije igraju. Fizički vrlo moćna ekipa, imaju i strelce, imaju i kreatore, imaju sve, imaju, ali opet naravno to ništa ne mora znači na kraju krajeva, ali Motli, ako je bilo nekih dilema jer on do sada nije igrao Evroligu, odmah je tu pokazao kakav je to predator atletski jedan, ali ne samo to, nego čovjek zna i da igra, tako da stvarno moćna ekipa. Možda nije delovalo baš odmah da će to tako da krene, ali za sada jako dobro. Da, Kuzma, kažu Zoran Trivan, kakva je to legenda od trenera, on mi je bio jedan od trenera i mentor na košarkaškom kampu Kasta, jednom ljudima jeste, da. I čovjek. Jeste, divan je čovjek, porodičan čovjek. Toliko anegdota s njima, toliko smiren i toliko je uradio jednu fantastičnu stvar kad je Muta otišao i kad je on postao prvi trener, Finac dolazi, on se nije mnogo tu trpao da bude po svaku cenu. Međutim, kako je Finac otišao, on je tačno sproveo sve ono što smo radili do tada. Dakle, shvatio je kako to funkcioniše i ja mislim da je on bio 3 meseca za redom, ako se ne varam, trener meseca. Jer mi smo dobili Partizan oba puta te godine. Nije bilo Mute Nikolića, Mute je bio u Partizanu. Tako da je bilo zadovoljstvo da vidiš trenera koji je, ipak je on nama bio drug. Ipak je on nama bio spona i nikad nije bio autoritet, a hoću da kažem kako izgleda kada on postane autoritet, jer ti ne želiš da mu otežavaš. Prosto shvatiš da ste na istom zadatku i ja mislim da sam vrlo lepo osjećao i da smo napravili sve što smo mogli te sezone, da je bilo malo sreće, ne bi se nikad ni ugasili. Pite ovde da li nas plaši ako Pukl bude sudio Aba derbi. Pa ja to ne želim da razmišljam, niko dolazi, niko. Mara. Ja samo znam da ako Pukl bude sudio, onda će neko viče sa tribina sudija lopov i onda će nam preti da se, znaš, svojevremeno je bilo sudija nema pišu, pa su se žalili, ali stvarno je besmisleno u moru ovoga svega što se dešava, sad neko ne sme da skandira to ja, da se Pukl naljuti. Nikad neću zaboraviti, to je bilo pre nekih 3-4 godine. Zvezda igrala neku utakmicu Aba lige, bilo je malo ljudi u hali stvarno, jer je bilo očigledno, baš je bila, da li je recimo bila Krka ili neko, i bilo jasno će Zvezda to da dobije i nebitno, i jedan čovek je seo na poziciju tako da bude jako blizu parketa, da se to što bolje čuje, i uredno je 40 minuta bez ikakvog prekida vređao Damira Javora, i to onako baš... Jer to je bilo ono kad je Javor sudio onu utakmicu Zvezda Olimpijakos u Evroligi, pa kad je ono bilo gledanje na kraju šta će da bude, kako će da bude, i znači ne znam kako ga nije mrzelo, ali je baš onako 40 minuta bez prestanka. Posvetio se baš tome. Ali. Da. Kažete pa top da je poslao broj. Jeste poslao broj. Da, daći mi poslao. Ja sam jedan biser, apropo ovoga što si rekao, našao se jedan. OKK Beograd svoje vremeno, 50 gledalaca. 100 je mnogo, ali 50. Spuštene su sve zavese koje mogu da budu spuštene, jer kad su otvorene, prosto nemaš oči da si na istom terenu. I ne znam da li sećaš studija Lepetića iz Crne Gore. Sećam se. A kod nas u upravi je glumac
Vladan Živković. Znaš ko je Vladan Živković? Vladan Živković ženi Seku u filmu kada je ona sestra ovaj, Bate Živinović. On... Kako ne, još po pekari što radi. Pekari što radi. Da, da. Znači, to je Vladan Živković, da. Da. I ti znaš da to doslovce čula se samo škripa patika i nema drugi zvuk. Čuješ sudijsku pištoljku. I neka sudijska odluka, stvarno loša. I on ustaje, ima dubog glas. I onako, ne on sad to onako, on teatralno, glumački. Lepetiću! I svi u sali ovako. Op. I čekamo. Majku! I oj, isključenje, a on se okreće prema klupi ovako. Sve ok. Da, to je bila zamisao. Tako da ovaj, mogu zamisliti da postoje takvi ljudi koji dođu i isprzne se i uživaju. Pa i sad, pitanje za treći free bet. Koliki je bio rezultat? Ne, nego Vladan Živković glumi pekara i ženi Seku Sabljić, sestru Bate Živojinovića. U kom filmu? Film? Kako se zove taj film? Za noći ćemo za taj free bet. Nećeš, ima ne, ja, kak? Šta s tom ovde? Pa znaš kako ovde informacije stižu? Ovde samo dakle, nešto ne znamo, čovječe. Pazi, ovo ne može se iz Google-a, ovo moraš da znaš. Da, pa to jeste, poenta traže ta teža pitanja, malo ih smara ovaj Google. Kada sam postavio pitanje za puno ime Dikembe Mutomba, odmah si vidio da je iz Google-a ovaj... Copy-paste. Vuku ovaj... Direktno. Dobro. Kažeš, dobro. Dare, imamo dva pitanja za tebe u vezi NBA lige, pa da lagano završamo prvo, da prokomentarišeš evo, rad na određeno vreme, može da je Angelo Russell, otac, jedan je rad na određeno vreme, drugi je otac na određeno vreme, da priznamo ovo rad. Moj tata na određeno vreme. D'Angelo Russell. A ovo je rad na određeno, još se nije oženio. Moj tata je posle, valjda. Dobro, pa dobro, okej. Okay. Priznajem. Na određeno vreme, tako da ovaj, D'Angelo šalji MaxBet ID na Luka Kuzma Instagram. Dare, Lakersi. Već sam mislio da me pitaš za D'Angelo Russella. Ne, D'Angelo Russell odgovara. Pa ko je taj? Googla šta? Da, ko je taj igrač? Lakersi? Pa, ne znam šta bih rekao. Ne, ja dok sam bio, još sam bio u Americi kada je počela sezona, pa naravno svi su pričali o Lakersima i one bile su one četiri vezane utakmice na kojima su ukupno imali nešto 25% šuta, što je najgori procenat šuta na četiri utakmice ikada. Sada je to da kažemo nešto bolje, ali mislim Lakersi su ekipa nezgodno napravljena. Zaglavili su se sa Westbrookom. Uzeli su njega kao da on tu bude jedan od bitnijih igrača, sad naravno ko će da uzme sad Westbrooka, mislim, šta ćemo? Ja sam imao neke predloge, ali prilično ovaj, nerealne, zato pa ne, što ali, zaista znaš, niko to ne želi. Imaju oni snimci gde je time out, oni svi kao sede, a Westbrook, no, to mu nešto šeta, gritska semenke i to. Pa je ono kad ga zovu, oni hal, pa, da, pa on, ono ništa, nešto. Ma ništa. Tako da, Lakersi, LeBron je uvek oko sebe imao dobre igrače koji ako ništa mogu bar da pogode trojku, a sad više nema ni to. Mada eto, malo su pokušali da razigraju neke momke. Ne, mislim, nema tog posla ništa po mom nekom mišljenju. Da, ne, jednostavno, nema play-off. Nema ni LeBron tu više energiju, što je potpuno normalno, čovek je toliko vukao. Odigraće on i dalje dobro, ali jednostavno... Ne misleći više da juri Karima nego što je sada... Pa dobro, da, ima i to neke logike, osvojio je šta je mogao, koliko je mogao. Sad tu zavisi koliko može Anthony Davis, da li može da bude konstantan, da li može da ne bude povređen. Dobro, igra bolje sad sa ovim 37-21-5-5. Ali daleko je i on od starog nekog Anthonya Davisa, tako da sve su to neke stvari koje... Kako ti da objasniš Westbrooku da on više nije to što je bio? Njega to ne zanima. Dobro, delo je da je dobro podneo taj prolazak na klub. Ma jeste, čak i on shvatio, ali da. Opet nema dovoljno šuta tu, ne deluje dobro i ne izgleda lepo. Da. Ali ima dosta, posebno pošto te ekipe sa zapada, naravno igraju mnogo više utakmica sa ekipama sa zapada, nije tamo baš neka jaka konkurencija kao što je znala da bude. Pa onda
šta znam, ako bi možda ušli u neku seriju, evo, mislim, imali su tri pobede, pa su izgubili od Phoenixa. Barkley, Shaq i ovi ostali su nešto pravili prošle godine, pazi, prošle godine, kao da li je realno da Lakersi vežu tokom sezone pet pobeda. I tipa svi su rekli ne, meni delo je toliko nerealno da ove sezone... Pa delo je nerealno iz jednog razloga što su i u nekim godinama da, znaš, jer ti u pet utakmica jako je mala verovatnoća da neće biti u pet utakmica back to back. Da. Što je u NBA-u jako bitno. Tako da, šta znam, mislim, ja stvarno je teško gledati košarku Lakersa, mada ruku na srce nisam ih gledao poslednjih 5-6 noći, nisam imao prilike da vidim ni kako su igrali u tim pobedama, ali ono što je bilo na početku, ono je bilo baš jako, jako loše. Ima mnogo pitanja za Darko u vezi NBA ligi, ali ajde da ispucamo o jedno, pa ću ja moje drugo i da stvarno završamo, zato što evo već više od 2,5 sata smo tu. Pitanje za Darka, šta misli, može li Sacramento konačno do play-offa ove sezone? Može. Može, zato što ekipa je onako napravljena bez, igraju bez pritiska, ali opet imaju dovoljno kvaliteta. Misliš da je tu Brown doneo to što je bilo potrebno? Pa da, neki igrači su tu sazreli, mislim, i to izgleda mnogo bolje, tako da, šta znam, imali su, koliko je ono serija bila, 5, 6, 7, 8 pobjeda. Jeste, sada su na 10-6, 10-7. Da, izgubili su od Atlante, ali okej, okay, mislim, kažem opet, na zapadu nije kao što je bilo, i jako je dobra prilika za njih da ove godine uđu u play-off i mislim da će to i uspeti. Irving, kako komentarišeš Irving situaciju, to isto pitaju. Ja ne volim takve situacije, opet Kyrie je čovek koji ima mišljenje za sve. Bukvalno sada ga pitamo, ne znam, za ovu stolicu, on ima mišljenje. Za ovaj dres od materijala kakvog, on ima mišljenje. I dao bi neku onako kontraveznu. Da, on koliko god se trudio da bude pametan, i ponekad i jeste, preterano je. Ok, imaš pravo na mišljenje i tako dalje, ali sam sebe dovodiš u neke neprijatne situacije, potpuno ok, ono sa vakcinom je bilo toliko besmisleno da je većina ljudi bila na njegovoj strani. Da možda igra na gostovanje, možda igra kod kuće, to je takva glupost i takav vrhunac nekog licemerja i gluposti da je to stvarno. Ali ovo je baš onako namešta se nepotrebno, znači... Ali oko njega je stvarno previše tih nekošarkaških stvari. Sveća se da je postio što je okej okay kao sada ta njegova nova era. Pa onda ono sa zemljom, ravnom zemljom. Pa je tu bilo malo, pa se on ističe po nekim levim stvarima. Preteruje, definitivno stvara sebi probleme i gde je realno da ih bude i gde nije realno da ih bude i onda ne može ni fokus na košarci da bude uvek kako treba. Meni je jako prijelo, pogledao sam 2-3 utakmice kad nije bilo ni Kairija ni ovoga Simonsa, gde je Durant igrao sa klincima i Jutom Vatanabeom. I okej, okay, imali su nešto lakše protivnike, ali recimo oni su razvalili Washington, 40 razlike u Washingtonu, a posle toga Washington imao 5-6 vezanih pobeda. Baš je Durantu prijalo, onako vidi se, on negde primi loptu na laktu, onda oni njega udvoje, on nađe nekoga, onda taj neko pogodi, njemu bude milo. I bilo je onako lepo su funkcionisali i to je bilo super. Naravno, bolje je kada je to Kyrie u smislu na duže staze i ako se budu borili za nešto ozbiljno. Eto i Simons je počeo nešto konkretnije da radi u poslednje vreme, pa bi Brooklyn mogao da bude zanimljiv. Malo je talentovanijih ljudi, pa čak bi se usudio da kažem u istoriji košarke od Kyrie Irvinga. To što je on u stanju da uradi i na koji način kontroliše loptu i gde uspeva da je sakrije i kad uđe u seriju pogodaka, to je stvarno jedna milina. Ali i ove druge stvari su i tekako definisale njegovu karijeru. I dalje smo na 1500 ljudi u live-u, što je neverovatno. Kaže Crni Grobar, Luka, brate, gledao sam Turk Telekom, Trento raspali, mislim da Goru Kripu nema u Eurocupu, zaista ono je Trento. Uvek, iz godine u godinu. Da. I još njihov trener koji izlazi na kraju, Manuel Molin, kaže, odigrali smo dobar meč, oni pakali. Strašno. Dare, još malo NBA-a, reci mi tvoja neka ona MVP lestvica, sada dok još ovaj rani deo sezona. Pa Dončić je baš rešio. Tako da i voleo bih da on to bude, pošto mislim
svi mi znamo koliko je to važno u Americi, ali kad si tamo i kad uključiš ujutru ESPN i oni onako, pošto oni moraju da imaju nekakav program, nešto, to su analize, bukvalno, šta mislite o ovom dresu, bukvalno sve se analizira. Ha, sve dres nije toliko ložno. Super dres, da. Dobar igrač bio. Jesu. Samo što Mike Bibby sad ne bi ni blizu mogao stane u njega jer je duplo veći nego što je bio. Prošao je, mislim, tu fazu da. U smislu da se vratio sada na... Da, on i Fernando Torres. Da. Mnogo se priča o tome i to nije važno kao osvojiti titulu, ali nije mnogo ni daleko otprilike. Baš je bitno biti MVP. I bilo bi lepo da to bude Dončić, pa da kažemo da to... Jer ne verujem da će to biti Jokić treći put za redom, bilo bi previše. A i nekako Jokić mora malo da se fokusira i na saigrače, da ako, pošto ono što sam ja uspeo da primetim, Denver je zainteresovan jako za napad na šampionsku titulu ove sezone. Da li će tako biti? Mislim, pre svega zavisi od odbrane. Napad nije toliko problematičan. Nije, mislim, odbrana, mislim, realno jeste. Ako budu bili u stanju da igraju dobru odbranu u play-offu i da dobro brane pick and roll i to uvlačenje Jokića u isti, moći će nešto naprave. A ovako, što se tiče te borbe za MVP-a, mislim da je Dončić verovatno i najgladniji i potpuno legitimno je da radi to što radi na taj način i da bi moglo to da se desi. Lazar Jovanović, ajde da uzmem u obzir da je ovo Lakiša naš, pa ću postaviti njegovo pitanje. Pitanje za Darka, da li bi, mislim, znam koji će biti odgovor, da li bi Westbrook bio donekle ono što je bio nekada da se vrati u Oklahoma? Sigurno ne u ovo Oklahoma smjenca. Pa u ovo Oklahoma ne, jedino da, mislim, mrzili bi ga. Da. Ali meni je zanimljivo jako Oklahoma. Jako, igraju iznad očekivanja i to bez Holmgrena. I bez Holmgrena. Sad, ono što radi Gilgeous Alexander je za mene okej. Okay. Sećam se kad je Miloš Teodosić otišao u NBA i mi se sad tu nešto čuli i on kao, je rekao kako je tamo, ma kao super sve, ali imao je klinac, pošto je on već tada imao jaku minutažu, njih dvojica su praktično delili minutažu i ovo je igrao sve više i više, Miloš imao problemi sa povredama. A kaže, mali je straša. I baš igra je sad i sa šutem za 3 poena koji je jako unapredio. I baš opet pominjem Washington kako su ih dobili, bili u jednoj utakmici pre 10-15 dana kad je pogodio neku step back trojku za pobedu na 120-118, gde je apsolutno sve sam izgradio, jedan težak šut. Ali nije samo on, stvarno igraju dobro i Pokuševski se tu lepo snalazi. Onako jedna zanimljiva ekipa, na izgled igraju bez nekog pritiska, zapravo igraju bez pritiska, ali to izgleda onako zanimljivo. Dobro, za kraj, za obojcu, tražili su ovde nekoliko puta da prokomentarišemo, opet ima smisla i povezano sa tim ponedeljkom. Jeste gledali ovaj dokumentarac američki? Nisam stigao. Ja jesam. I? Pa dobro, mislim sad da mnogo analiziramo, vidi se da je to produkcijski onako, nije sad na nekom najvišem nivou, ali je zanimljivo jer ima nekoliko zanimljivih izjava. Za mene je highlight ona izjava Saše Pavlović, je nekoliko zapravo njegovih izjava gde se trudio da kada su navijači malo mirniji, da je protivnički navijači, da ih isprovocira nekim svojim potezima i da mu je da ga je to radilo, što se kaže. I ja znam da on voli Partizan, ali ono što je izgovorio je onako baš ono do koske, mislim super, sve ok, nego samo konstatujem. Ja znam, recimo, kada uđeš na NBA utakmicu i kada gledaš ona dešavanja i to, glavna zanimacija je meni bar bila da stavljam te situacije u srpsku neku halu. Kako bi neko dobio, koliko bi batina bilo za te neke stvari gde, ne znam, dođe maskota pa ti prospe kokice po glavi, ne znam, ili tamo se nešto navijači, mislim, lupam ja na Denver Golden State, pored mene neki klinci tu, sve su to navijači Denvera, ono Steph daje trojku, oni skaču, pokazuju srednji prst navijačima Denvera. Ja ovako gledam, znaš, nisam ja sad ne znam koji navijač, ali ja gledam one ljude oko sebe, šta rade ovi ljudi, znaš. I onda mi je potpuno jasna ta fascinacija tih ljudi koji su to pravili,
da je njima ovo ovde što se dešava malo drugačije i možda malo previše, ali im je pre svega jako zanimljivo i na momente nadrealno, verovatno. Tako da me ne čudi da su se time pozabavili. Ali zanimljivo je za videti, posebno... Ništa novo nam nisu rekli. Ništa nisu nam oni rekli ništa novo, ali dobar je taj njihov ugao i ta njihova šokiranost. Da. Nekim stvarima koje čak ni nisu bile ekstremne, bilo ekstremnijih stvari od onih koje su oni prikazivali u ovoj seriji. Bilo je ranije svega i svačega, hvala Bogu, sad ok, isprazni se hal i tako dalje, ali ne bude onih teških incidenata, ono, da padaju ljudi sa tribina i to. Prenosio sam neki dan derbi Tel Aviva, Maccabi, Hapoel, i Floyd Mayweather je bio u hali i bio je sav oduševljen. I onda razmišljam koliko bi tek njemu bilo da dođe ovde u još luđu atmosferu, tako da je možda to neki dobar marketinški potez. Vidim da on sada tezgar ide svuda. Ovaj, šta nema u ovaj to? Pa izgleda da je nešto, da je sa nekom devojkom treba plaćati. Sumnjam da je to slučaj. Da. Elem, privodi bih kraju, momci, ako nemate ništa protiv, Kuzma, ti se tu raspisao, imaš nešto za kraj? Ima nešto tu interesantno? Ne, opet, još jedna dobra nedelja iza nas, 101. podcast. Za nas kao podcast? Ja mislio za... Ne, nije, ovo je pol... Do dan bio, mislim, da, dobro za Zvezdu, nije, ali da, Srbija Zvezda, i pola, to. Pola, ali eto, idemo ka sredini sezone i čeka nas još mnogo uzbuđenja i sutra ne radimo iz prostog razloga što sutra nema utakmica koje nas posebno zanimaju. Vidimo se u ponedjeljak sa našim gledaocima. U ponedjeljak će da gori, pošto je derbi i najave Euroligije i svega i svačega. I samo ćemo još da obavestimo kad ćemo tačno počnemo, još ćemo se konsultujemo da imamo da li ima smisla ranije ili kad se završi utakmica. Da, ne znam li da li ću raditi, ja vjerojatno ću u to vreme da bude neki... Pa znaćemo nešto, pa ćemo kad budemo saznali obavestiti javnost. Elem, hvala za sve poruke u međuvremenu, hvala za sve donacije, hvala za sve lajkove, hvala za apsolutno sve. Da, ovde su nekoliko puta u četu radili, odnosno pisali onome što bi trebalo ja da radim, a to pozivali su na lajkove, eto nismo stigli danas da vas pozovemo, ali dobro. Elem, to bi bilo to, 101. podcast se završava sada, mi se u ponedeljak vidimo, još uvijek ne znam u koje vreme, ali tada će biti 102. Pozdrav!